und jetzt Fellatio. Grupa rozenih mladića teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm. Ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Hajde, Geri! Jej! Gde ste, braće, stigli? Sto nazad! Kako prži! Igor Žerajić, sto na sat, niko ne zna tko je, niti Jebu. Odatkle je, ali spjeva i rokeniše. I moram reći da je aranžmanski pesma kako dobro urađena. Kako ne znaš da ne, ti nisiš da... Čekao si treći put da kažeš sto na sat na kraju, a ne, da, samo dva puta. Zajba me, I ulaz u pesmu je dobar. Znači, ide samo jedno, nam, pam, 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 odmah kreće stvar. Znači ima ti nekog aranžmanski. Znači niko ne zna odakle, ja znam ne, odakle. Aranžmanski. On dolazi iz grupe Crno vino. Baš. Co mi Crno reci, vino slušaš dok se nije smelo. Zato što su oni imali album Voljeti iz 90. Za sarajevski diskoton i onda ništa. Sve do 2004. kada ih je PGP RTS ponovo uočio. Ali ovaj solo album Igora Žerića, koji je toliko... Ovaj, Bogdanovog Čukun unuka. Koji, da, ne kaže se za džabe Igore Sivitiću, Žerajiću, Umretiću. Ako ti čujem još 5 sekundi. Tako da ovo je stvarno, on borio i u rock and roll pretvorio. Mm-hmm. Zoli kaže da je on njega gledao na moto susretu u Bajmoku i da kaže momak cepa, ono cepačina. Klasična cepačina, tarabljenje, taslačenje. A Zoli je bio u prvom redu, krkačina. Prvom i jedinom redu na koncertu, gde je vikao... On, zec, durbok i pas. Da, znači u prvom redu je bio i jedinom redu na koncertu i vikao, ajde, svira kao nešto crnog vina, pošto zna. Na, Zoli voli da pokaže pora. Kako on prati umetnika. Naš se sigur nasmeja samo Đuričkom. Kaže, vidim da ovde ima i fanova crnog vina. Da, da, da. I u to ime sipajmo po jednu čašu iz plastike. Jedno, ovog najgoreg iz ovog... Iz tetrapaka. Ovog, ovog najskupljeg neprovetnijeg vina. Oh, matori, sa gorim ovo malo jetne, kazni moje. Give me tetrapak or give me death. Give me tetrapak. Tetrapak or give me death. Or give me death. Da, da. Tako da, jako smo počeli od odnože stoko mladene. Ne, ne, ne. Ne. Dobra, ali, nažalost, vozi moram pesmu, da kažem, vozi nisi uspio da me razbudiš, Zoli. Pa ja bi... Šta ti kažem, Zoli, nisi uspio... Pa malo si spavao. Kako teško. Kako si spavao? Buđenje. Pa zaspao sam negdje oko, recimo, pola dva. Pa jebi ga kasno. Pola, dva, četiri i po sata sam, ali mlađe kad sam zaspa. To je ništa. Kad sam zaspa, ja se nisam budio, do, sat me probudio, to su bili oni gradualni izlazci iz kome, gde se pliva ka vrhu, ali se ho grabi. I ne može nekako sve. Čuješ taj sat, onako, znači, ovako dugo mi nije svirao, baš jako dugo mi sat nije svirao ovako, on stigao do refrena. Da. Na kao sat na zidu od kuca vam pevali su Hollywood Rebojtnik. Stigo me, stigo. O, bože, otišao daleko. Da je to pesma, obi već bila duboka druga strofa. Ja se probudio. Dobri džest iglo. Ja sam se probudio pre sat, Anton se nešto uplašio, pa došao kod mene i kaže, uplašio sam se. I ja brzo kod njega i pogledam koliko sat je ono. Ono 15 do 6. Često mu se to dešava. Ili sad ili ga plaši? Pa nešto je on utripao sebi, ko to zna, šta on, znaš, mislim, to je to kako njemu no, dobro, funkcioniše nešto, mozak i šta on krnji, izmišlja. Ja, imaš krnji pogled na stvarnost, nemaš još podataka dovoljno u glavi. Jako dobro. Ali imaš još podataka u glavi. Kada mu objasniš, ne fura dalje fobiju, razume, nastavi dalje, ali opet pronađe sebi nešto novo što će mu izgledati. A, znam, da, to je super što nemaš još iskustva u glavi, ti je da. Još svet je nov za tebe, ti si još onako, pa tek si malo izašli iz celofana. I onda ti nemaš, ne kapiraš još kako stvari stoje, pa si sam poslagao sebi svet u glavi i on ima mesta za takve stvari. Onda. Jako je slatko, išli smo za vikend da gledamo o Garfield da i onda skontaš u stvari da je ovi da su neke scene njemu bile jako teške. Ja, koji su zavrli. Pa recimo kad ga je tata ostavio i on meni posle toga pre, uveče pre spavanja priča neću više nikada da me vodiš da gledam Garfielda, nikad neću da gledam Garfielda zato što je njegov tata imao one oči onako koje i počne i ono znači rasplače se jadan onako vidiš da ga je to cijel dan ga je morilo i neću drugo, više drugo da gledam to pa neko neću gledati što on misli da se to gleda ti će ono što da to da se pa, na gledanje Garfielda ne, njemu je jako strašno bilo što on kao sa Ćaletom koji su kao zajebanti oni Ćale Garfield će super crtani naravno odlično uređeno. Crta će veja dugo metra. Da, super. Odlično. I ono, iskontraš stvari te stvari koje ono kao stari deci ono ne pre
problem, kad imaš 4 godine, on pravi ti mind fuck ali i ono... Ali što neću više gleda Garfield, da će još ići se gleda Garfield. Da, i onda su popodne gledali, naravno, klasične, ono, od po 15 minuta, 10 minuta, pošto ima jako puno na YouTube-u, nisam iznao sinhronizom. Staro Garfielda ima, da. Sinhronizom, on... vrati, to mene sve, ja to nisam video, kad sam bio... Na našem ili hrvatskom? Na našem. Da, ja se sećam da smo mi gledali Mišljim na našem hrvatskom. U programu Plus je išao Garfield sa titlovima, hrvatski TV Zagreb je dao sa. Pa sećam se nešto onako kao, ne sećam se, brate, kažem, nisam Staro Garfield obožavam. Da, da, nisam ga dohvatio ja nešto, sećam se crtanog. I bilo je nekoliko... Znam strip iz Bazaba. Išli su kratki u ovome, u programu Plus, a onda bi ja iz videoteke iznajmio one dugometražne. Ono. Nikad nije bilo. Da, bilo baš Garfield story to, kao ceo njegov život. A i ovi super, super, crtač je brutalno urađen, ali jako zanimljivo to kako malom ono pravi haos i kako se gradi njegov ono pogled na svet i ono što ga pogađa kako ti moraš sve te oblake koje on sam sebi nabacio ispred očiju. Pa da mu kažeš samo, e, ovo nije i nije tako i nemoj da brineš i onda, onda ga prođe. A ko zna šta ga je sad uplašio? Tako da mi on odradio ono što bi bilo trebalo da bude sad. Lego što mene i pokrio se jastucima. U 5:19 da popizdiš ono. Pa da, nije, ovo je bilo u 26. Pa si dovoljno da ne mogu da se vrati. Pola sata. Dovoljno da ne mogu da se vrati. Pola sata dragocenih. Nešto ga je isprepadalo. Ali tako da, tako da nije me probudio sad, ali komšijski sad koji stoji na patosu. Alarm. Tako bilo. Pazi, kad ja gluh, ja sam stvarno topčina koliko sam gluveo na jedno uvo, kad ja čujem to da to ubija, znaš, ko ljudi probudi, brate, ili ga stavi ga pored glave, pa ga ima moja miljena rečenica iz nekog starog intervjua sa Clashom, kada oni kažu, vratili smo se s američke turneje, ništa nismo zaradili, bilo je super, vratio sam se u svoj kao stan, u tamo negdje u pizdi materno donu i kao došli smo, radili kao kombi nas je ostavio tu i tu, teo sam, bilo je hladno, padalo neka kiša za vrat, kao od kiša, teo sam da imam peške da bi se osjećao još jadnije. A kaže Joe Strummer, da bi skroz se iznervirao, da kao shvatim da sam se vratio. Kao da. E, tako sam bio pozvano kad sam se probudio, teo sam da osjećam još jadnije. I mogao sam da, imao sam da biram šta ću da doručkujem čak, a sam rekao, toliko mrzi me čak i da sečem kulen, pa sam jeo lebo i paštete. Znaš, kad teo sam da se osjećam još imaš bol lebo i paštete, ako ti paštete je. Pa i u našu paštetu neku koju sam ono... Pa idi bre. Znači, ali mogu sam da jedem bolje. Mogu sam, imao sam i pavlake i kulina. A mrzelo te da to sad teo da se osjećam još jadnije. Znači, da, znaš, kao u ono, kad mi je ovako loše, neka bude loše. Znači, koje pašteti se radi? Ako bilo karneksica, onda da. Pa dobro, da. Nije bila argeta, jebiga. Bila je karneks sa šunkom, to je pink slime prvog reda. Ono. No, volim ja taj trešić. Ne znam, dobro, pašteta sa šunkom kvalitetna. Možda proći kad smo kod toga. U četvrtak, u petak, Bisi pravio svoju paštetu. Ja uleteo kod njega i ovaj mi spakovao jedno parče. Nosio sam na snimanje, na čitanje državnog posla. I tamo su svi umakali svoje noževe plastične i razmazali to. Hoće se ovaj gospodin Cvetićanin vraćati svojim nedeljim? Ne znam. Ali rekao kao, evo ti, nosi nas momcima da pišete i čitate i šta god da radite. Ostalo je jedno parče, neko slavlje je bilo valjda večer, prije toga pa je ostalo jedan komad. A taj, to je dobro. To je ono fazanska. Da. To je fazanik paštejt. To je najbolje. E, vidiš, otvorim ti ovo našeg malog inboxa kad tamo. Šta kažu ljudi? Kaže, godinama hvalite dokumentarce autora kog stalno izgovarate kao indi. Nigde ne mogu da nađem. World War II in real time. World War II in real time. Na YouTube. A Indy Naidel se zove čovjek. Hoda čovjek iza mene i izgovara, ma ne vredi te bra, čak sam i ja digu ruke. Nemam više volje da se sredim. Evo sad sam izašao na piće u trenerci. A znaš da je kod mene pre moralo i pantalona, i mokasina, i do pijace kad se ide. Nisam smela da se okrenem da pogledam. Oh, bloody hell, pa tebi je trinđa spas. Matari, nisam smela da se okrenem da pogledam. Ne si kad čuješ, pa da čuješ, dobiješ dovoljno podataka da te uhvati ono kao, da ne moraš vizualno da ih potvrdiš, ali ne možeš ništa dobro da ispane. Pa to je ko što sam ja. Kad si kupio prvi Hawkwind? Hawkwind? Suzana Konev u vizi. Ekipa sedi u šumaricama jer ludo je žulja što je pričao isto što je fašisti i to 20. jula 95. I kaže, molim da se svaki naredni djecet priča na tarzanskom engleskom jer je odgovarajući zapravo izvini Tarzane, ovaj engleski od četvrtka je pravi SNS engleski. To je taj engleski, to je taj engleski pun, glup ko kurac pun samopouzdanja. English language. English tongue. Je Ramštajn deo nekog vojvođanskog jela, na
primjer, nas uvo s Ramštenom ili šta, ili ima tako nešto u Vojvodini? Ramšten je vam i kao Rimfleš, samo pogrešno izgovoreno. Naravno. Da, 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 jeste Ramštajn. Ramštajn. Ramštajn nedeljom baba moja Nemica nama ovaj, u 11 još, pošto se ustela u 3. Ja sam volio da... Ustela se u 3 da se namiri stoka. Da se umota sarmice u Ramštajn. Tako je, i onda uzme baba, kaže, danas pravimo na Nemačkom, čistom Nemačkom koji se nigde više ne govori, eventualno negde u Bavariji, kad se popije 16 piva, staro Nemačkom kaže, deco, danas pravimo Ramštajn i onda mi ustanemo već u 4. Salata od Ramštajn. Tako je. Upregnimo malog Damjana Bjelobabu da nam radi po kući, a mi pravimo Ramštajn belo u obučeniju neke pelerinice i slikamo se na dagerotipijama. Pa ne možete da verujete. I onda pravimo Ramštajn. A još ćemo smisliti i objasnit ćemo vam šta je to. Ima na nečusu Hack Your Health, Secrets of Your Gut. Priča o probavi govnjuma 90 minuta. Uživat ćete. Mm-hmm. Di ste lipi moji, bilo se za vikend u Berlinu na tradicionalnom obilježavanju dana mladosti. Bilo super divne, nasmena lica, balon šljive se dobro načeo. Leteo sliči, bravo. Imate pozdrav od berlinskih Jugoslovenčića. Bravo, pozdrav svima, leteo nije sliči. Jaka nam je berlinska dijaspora, šta kako da vam kažem. Kako ne, prelep, treba uvijek otići u Berlin, jednom godišnje. Jednom godišnje treba sebi priuštiti i otići u Berlin, šetati tim ogromnim ulicama. I voziti bicikl po bivšem aerodromu. Nije u redu da Galeb u svakoj epizodi hvali Mazdu kako oni stvaraju drumske lađe, te ovo pa pomeri čoveka, a nikad se ne pohvali mlađa koji svaki dan uživ u emisiji stvori jednu mlađu pomeri čoveka, Brown Boy. Mlađa koji svakom nisi više stvari jednu lađu. Ali nije to ste vi jednu pogrešili. Jednu lađu, ljudi. Boju pomeri ljudi, čovjeka. Ljudi, nije u svakoj emisiji ja u prosjeku jednom mesečno kenjam ovdje. Kako mesečno ne lupaj čoveče? Šta jednom nedeljom minimum. Pa ne, kenjam jednom nedeljom. Pa to si ti utripovao. Pa ne znam. Pa daj Bože da je tako, evo te. Ali je, kako pa evo pogledaj. Mesečno čoveče si lud. Pa možda dva puta, jednom u dve nedelje kenjam ovdje. Ovi... Pa kad bi ja bio srećen čovjek, kad bi srao ono, svaki dan. Kad bi srao jednom nedeljno ovdje bi bilo dobro. Ne, Kenjan, brate, o tome se radi. Ono. Blago onom kod ovijeka živi, imao se Ramštajn i roditi. Imao se. Kazali su ljudi. Tako je. Ramštajn. Mm-hmm. Sve sam, to sve ovo što ste sad rekli, sam ja već napisao u epizodi Državnog posla, sve koje se danas, sve o imao se Ramštajn i roditi, sve sam, kako se zove, već iskoristio za državni posao, tako da znate. Biće u epizodu. Kaže Laka u jednom podcastu, mi u BiH i ne znamo da smo rasti jer nemamo crnce, možda bi bilo bolje da dođu pa da se okrenemo svi Srbi, Hrvati, Bosanci i njih mrzimo umjesto međusobno. falim neko, da. Če čuš ovaj kako se zove Lakin podcast, ljudi moji, to se ne može prestati kad kreniš. To je highly addictive, to je takav kretinizam. To je te njegove, to kad on krene, kad on otvori svoj ovaj svoj svet, svoj um, to je nešto, to je nešto nenormalno. Lack of knowledge. Ovaj mlađi Ken jedno mesečno Daško menja ulje na 100.000 km. Ovaj da, pa kaže bilo je vrhunski na Ramštajnu. E, kako ste se proveli? Jesu gruvale vatre iz uskiju iz bulja. Kaže ljudi ostali bez obrove i trepavice, toliko bilo dobro. Ma prži vatra. Zoli viđeno Šapcu na motoskupu ide da sluša Blažu, kaže rock and roll se vratio u grad, dosta više šamara. Da, okrenuo se borbi protiv narodnjaka. Da cugam se Zoricom Marković kad im Blažu. Koji se bori protiv narodnjaka. Jedno pitanje koje se svaka 3 mjeseca postavlja u emisiji, a mi moramo da ga odgovorimo, to je kako se zove proizvođač ta tačno vaše kreme dinođole, zove se Papa Dej Boski IGP. I Boski di Piemont, je li tako? Nacola di Piemont, da, Papa Dej Boski IGP, Nacola di Piemont. I čekaj, još kaže ovako, šta je zapravo Ramštajn? Ramštajn je baza američka vojna kod blizu Stuttgarta. Aha. Ja mislim da najbliže Stuttgartu. Vojna baza koja tamo stoji od 45. Mm-hmm. Dobro vam jutro. Jutro je, napolju je sunčano, ali je boga mi nešto hladnjikavo. Očekivao sam da, pošto juče je jako dugo, bilo juče pravo prvo toplo veče. Mm-hmm. Da je skoro do ponoći bilo 20 stepeni. Mm-hmm. Onda neki bio, onda bio pad na 14-15. Da. Tako da je mogli se držati otvoreni prostor. Valjda kreću toplije letnje noći. Pa daj više nek krene, ono s obzirom da je 27. maj, bok te čoveče, to je ono,
da će uskoro početi veliki raspust, ovaj ljetni. Stvarno, već bilo lepo, baš bilo toplije jutro, da. Smrzao sam se u kratkim rukavima, moram priznati, dok sam došao naš. Dok nisam uhvatio prvi, bio sam negativni Drakula. Jurio sam oni prvi zrak sunca, kao što Drakula beži od posljednjeg zraka sunca ili prvog, da ga ne zakači, ne oprlji. E, tako sam ja, ono što pre želeo da izađem iz sente, odnosno senke, jer je ovaj bio teški nakož. Teški nakož. Inače, gusto je napolju u ovo doba godine, u ovo jutro. Znači, meni baš bude puno ljudi, ja sretnem. Ranije nije bilo tako ono, gustoće ljudi. Pa, krećemo ka toplijem delu godine, da, mladi da. Izlaze. Još kad se pojavi dobra riba u ovo doba... Pa, boga mi, ne može, ja moram da kasnim. Da bi video tu dobru ribu, to znači da moram da dođem ovdje u 7 sati 2 minuta. Onda je sretnije. Kaže, kaže ne sretnije. Juče bio u Nišu, jedem u nekoj pljeskavičarnici, tri lika pio pivo i bistri politiku. Sve su teme prešli. Genocid, uranijum, ko sa Amerima pravi dogovor na Grabusi. Najveće zlo stiže s juga. Pazi kad u Nišu imaju jug sa kog stiže zlo. Ono. Kaže, mi smo uvijek pobeđivali u ratu, gubili za zelenim stolom, to kad se kockam. Kaže, mozak mi je prokuvao, je. Ne, Srbi su uvijek dobili u ratu, gubili u miru. Znači si tu izjavu, znači si tu kretensku izjavu. Kako si glup, ko tri kurca. To kretenska izjava, to je jedna od najzlijih izjava koja kruži po ovom narodu, koja se ponavlja kao da ima nekakvog smisla. Ne, pa ponavlja se kao da je rat jedino normalno stanje koje se pa može da razume. To Mussolini kaže, mi gledamo da. Kako Mussolini izjave čuje, na mir gledamo kao na anomaliju, ovaj, kako je on to rekao, mir je anomalija u ljudskoj istoriji, kao mi smo, ljudi su po prirodi ratnici, pogotovo Italijani u pičku mati. Da, pogotovo baš ti debeli. Baš je dobro naložio. Nego, ovaj, mlađo, moram ti kažem, preko vikenda, postao sam ono što najviše mrzim. A to je? Ad pred YouTube video koji treba izdržati. Šta, kako pa ti ja sa onim pozivom ljudima da izađe ne bre. Postao si ti to. Da, to da, smo da, postali čače. Yes, znači, da, postali smo ono što treba izdržati i treba izdržati. Ljubiš mi se, niko nikad u životu me nije za ništa čime se bavim do sada toliko puta rekao, ej, video sam te do, nego sada. Znači, ono, da, stvarno, nikad, više od gostovanja na televizor. Tu, on, majke mi. A zato što ljudi koji nemaju veze sa, zato, sa tim. Zato, postali smo ono neki, što... Neki, video sam te neki gaj što sedi. We became what we hate. Čovjek koji sedi, uzmeš da kafani, pije kafu. Uzmeš da vidiš ono kako... Video sam se... Kako pričaš? Vidiš, hoćeš gledaš kako ljudi peru kola na Smith's High Detailing korvete za 82. pronađen mambaru. Ili kako mungu sjede crnu mambu. Kako mungu sjede crnu mambu ili da vidiš... Prvo te izađe Daško i mlađe. Ili spot grupe Violators iz 82. Opet izađe Daško i mlađe. Moraš da istrpiš Daško i mlađu, bok te jebore. Predizborni spot. Pa je moguće smo dotle došli? Jesmo, jesmo. Počeli smo da gnjajimo ljudi. So we become what we hate. Da, da. Screeching Weasel. Until she become one herself. What? Until she become one herself. By the novi grace, by the grace of you, novi helikopter si 7.23. Naravno, tako i treba. Ako treba da drpiš, drpi od sebe. Ono je ako izgleda svaka pesma, treba. Ono. Živjela je autokrađa. Ramon si uvijek širio jednu istu pesmu, ali ta jedna je dobra. Ali ta jedna je dobra. Autokrađa je do jaja kad imaš šta da ukradeš. No, dobro, nikak helikopter, hvala Bogu, ima da ukrade od sebe koliko hoće za sve ove godine. Ako krene sam sebe da drpa, sad još jedan krug celo, da ponovi pola karijere opet. Ma ne, okej, okay, dobre stvar. Ne mogu ništa da kažem, samo jednostavno fenomenalno. I zvuči staromodnije od celog Eyes of Oblivion albuma. Malo da, da, da. Zvuči kao stari Hellas. Baš to, i Dragon se malo manje folira. Sve kako treba, ako mene pitaš. Znači, ne, Dragon napusti samo da svira gitaru, ja, i da bi mu stavio ga tamo. Ja da mogu. Mesto. Ja bi jedino Nikiju, onako, ovaj, jednim laganim pokretom ruke, mako onu kapu s glave, jer mi jako ide na jaja. Je. Znači, stojim mu kao ono, pola kapa. Kite kurca. Ne, ne. Baš jezivo. Samo znači. Skini to, vrati Gestapu šapku. Da, ma ne, ono samo vrati, nego vrati gari onu kapu američku što si nosio sve vreme. Skini lošanku, vrati ovu kako se ne, zove. Ne, stavi bre ovu, ne, Majanku. Ne, ne volim ja tu Gestapo, nosi ovde Gestapo, bre, šapku, razumeš, na spotu, nervira me ta Gestapo šapka, meni ne stojim. Meni to me otrhili. Kao stojim se, meni ne stojim izlive meni. Ma demo stoji. Fora kod Gestapo šapke je da treba da ti ne stoji, da bi bila rock'n'roll. Nije mi dobro, fali mu, ovaj, njemu najbolje, njemu dobro stoji kačket, on njemu ceo život kačket. Aha, da bude white trash. Da, bude white trash. Ako je nosio lošanku, ja sam mislio na nju misliš. Ne, nije on nosio lošanku. Nosio je na Eyes of Oblivion, imaš one promo svirke, nosio ono kao loša kapu, nervira u počku. Dobro, tu kapu fura Boba Fetta, ovaj klavijaturista. Uf, što nervira i ove fura. To stoji jako velikim ljudima. Da. Dobro, ali, to dobro. Ali, dobro, jako dobro stoji obre u ovom Gary Ritchievom smešnom shit, a zabavnom filmu
Ministry of Ungentlemanly Warfare Garina kad krene u prvoj akciji, rokne ovoga švabu i mazne mu kožni kaput i ovu šapku. Šapku, da. I onda to fure do kraja filma. Ja, a da, e, njemu i rock and roll stoji. Onom na brodu. Da, njemu rock and roll stoji, njemu stoji kolemiju. Nekom dobro stoji. Da. Ove... Lem je važno samo sakrik uši kosom i sve ostalo. Gnjavite vi nas mnogo duže od tog vašeg pokušaja lobiranja, samo da znate, nego ljudi. Poruka koju čekamo smo mi. Poruka kaže. Vozdra Raja, stižem za par dana u Novi Sad. Jel treba da ponesem koje kilo onih afganistanskih pistaća? Da, jebe. Kako se mi tome radujemo? A, ponesi mi sadnicu, evo. Znači, bugri oko, prijatelja. Ako ste nešto drugo još da nam doneseš, to sve izbaci iz kofera da. I stavi samo te pistaće. Daj pistaće. Znači, ako si nam kupio, ne znam, kutiju čaja, to izbaci, da, neka da. Taj prostor u koferu zauzme s pistaće. Ko je nama ikad kupio kutiju čaja? A, evo, ti traži gluposti, pa ljudi čuju. Ne traži znači, ništa. Samo lepo, ukoliko si nešto, još ne znam, nešto si, ne, neko, nešto si nam napravi na tehničkom, to izbaci. Znači, samo stavi da sve su si, svaki da. Slobodan prostor zapremine prtljaga, stavi pistaće. Da su dobre pistaće. Ona je jebote, ona ludila. Nikad si kao tada u životu nisam dva pistaće, to bih da ponavim. Dva pistaće su mi se pribili, znaš kako su se kod krudija primili. Dva pistaće su, a kako jebote ste zasadili pistaće? Tako je, bih da primili. Gde ste nabavili nepečene pistaće, jebote? Miš ne peče. Pa te ne nauljene, usoljene. Sadnicu jebote. A gde ste to? Ima se kupio? Imaš kupiš sadnicu. Jer su sadili ste od pistaća. A jest, ali ne, znaš šta smo, limun smo razvili. Ne, ali ja ne stavi limun to seme i ono u maramicu staviš sa vladno, ostiš se 5-6 dana u frižider ili već gde i staviš i krenulo da se razvijem. Raste čoveče, svašta, bio sam juče. Moram prvo da kažem jednu jako važnu vest, a to je Platan mi se povratio, jako sam bio srećan. Platan Pukton you! Platan mi se povratio, konačno, znači počeli su izdanci da se javljaju, mislio sam da je otišao zanavijek vijekov amin, međutim, vratio se iz mrtvih ovaj, kao zombi Platan. Tako da je to, to je važno, to je jedna stvar, a drugo, sve ostalo je, znači, ovih dana kad je natapalo, sve je, viš kako je izbujalo. Jako je prijelo, znači, ovo je toliko ovo bilo važno za... Kiše, koliko smo bili klinici. Znači, one kiše što je moj dede govorio. Kao majska kiše. Jedna majska kiša, daj mi sve za jednu majsku kišu. Tako je. Za baštu, za sve živo. Kako je dobro mokra. Kako sljezovo i boji tako dobro. Tako mokra zemlja nije godinama bila. Ne, baš natopljena duboko, duboko, duboko. Pazi, posle toga dva sunčana dana, a i dalje ako staneš u krtičnjak morat ćeš da pereš pa cipele. Da, znači, ne može da osuši koliko je duboko. Ma, duboko je mokro. Na Fruškoj duboko gori mokro. Nisam vidio zemlju da nema pukotinu godinama. E sad je konačno zemlja tamno brown boje. Duboko mokro. Nije ono na kog... Ne možeš da kažeš za Banat, ali dobro. Dobro. Duboko mokro. Važno je da je Srem, taj plodni, taj ta veza sa Srbijom, ta Bosna Vojvodine, taj to prisjedinjenje geografsko jedno, ono je natopljeno. Jeste, natopljeno je, natopljeno, sve to je bitno. Ah, šta to beše YouTube reklama? E, vidi, YouTube reklamu ne vidimo kod kuće, naravno, svi mi koji imamo AdBlock Plus i ono drugo, ali na telefonu još nisu pronašli lek za... Izleće. Za iPhone iskače dalje. Mm. To ti je prokledstvo ovog zatvorenog softvera koji nema. Nema kod iPhone-a demokratije, samo funkcionalnost. Da, da. Onaj Guy Ritchie film, Ministarstvo rata, isto da što reče Daško, ko Tarantino iz Turšije. Morao sam pogledati, ali meni izgleda kao da ga je režirao Radoš Bajić, i to kad je imao loš dan. Po meni totalni promašaj. Nije totalni promašaj, jer je zabavno. To je fakt, jer je zabavno. Je. Mm. Znači, pogledaš, bukvalno, Inglourious Basterds, koji su malo odstojali jel, i kišelili se. Kaže, mrzim stakato klaviru rock muzici. U, ali nervira. Inače, sviram synthesizer, a trebalo bi da volim. Što ga mrazite? Pa to su još... To je taj, to je Hela. Stuđezi, ja to, božem, to su još stu... Pa to su Stuđezi patentirali. To je jedino što znam da otviram. Kad mi kažu, ej, onda nabodem i onda to... I te, da punim kad ide nakon naš... Pa da, kad ide rifa, a taj jedan ton dobro. Ja ga nabodem taj jedan pa ga ponavljam. Pa da, ali je lepše kad ide pa, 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 a ne te, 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 ali dobro. Mislim, sturiš malo Little Richarda na ovu varijantu i super zvuči. Sa Moniku citrus rađa jedan od 100, zato se citrusu uvek lemi rodna grana. Da, da, da. Ovo, kalemi, valjda. To kalemi, zato. Ne, kalemi, ljudi kažu lemi, ovi koji su dugo u poslu. Ne, verovatno znači, kalemi, ali nema veze. Rodio, ne rodio, nije sad to esencijalno. Znači, primila mi se trešnja, bit će čaja od peteljki za mlađu. To, šaljite. Manjite vi, Ramon, sajmo malo rezoluciji. Op, op, Daško je mlađa, Lipec, Topal Topalko, isto Topalko snimio spot da poziva ljude na izbore, dobio odmah. Znači isto taj, samo pozvao ljude na izbore.
mlađe. Palko, jeba te, mi ćemo ga... 2020, ja, slušaj, Palko i Lipec. E, na to ti je spala građanska, ono, građansko angažovanje. Slušaj, ljudi, zaopazi, vidi, To što mi agitujemo ovde za broj 11 na novosadskim izborima, što mislimo da za to treba glasati, što ako nas pitate kaže za koga glasati, mi kažemo za 11. Nas su zamolili da snimimo spot samo da pozovemo ljudi izađu na izbore. Da. Oni su prišli još ljudi koji su organizuju tu, pošto treba naravno povećati izlaznost na izbore, pošto ovo je jedinstvena situacija u svetu gde vlast radi kampanju bojkota izbora na kojem učestvuje. Znači, to je nešto potpuno suludo. Ne može. To je nakon štrajka građe vlasti protiv opozicije, druga najidiotskija stvar koju je nam je Vučić, taj ukidač smisla života priredio. E sad, pošto je stvar tako kako jeste, oni su znači probali da nađu još neke, uslovno rečeno, poznate, mlađe. Ljudi ne smeju da snime spot da pozovu ljude da izađu na izbore. Ti i ja, Lipec i Topalko smo usamljeni primjeri neviđene hrabrosti u Srbiji 2024. Jebo nam svima pas mater. Jebo nam svima pas, ne smeju. Znaš ti koji izgore? Neću da se svrstavam. I ta opozicija ista koja je vlast. Pravo da vam kažem, ne bi da se, znaš, mlađo, ne smeju, znači, pitaju ljude, snimili smo ovo, da li možete, imate puno pratilaca, ne smije da podele ljudi. Pravi se blese, pravi se mrtvi kad ih ono zamole. Mađe, ovo je apsolutno, ja ovakav kukavičluk, ovakvu jadnost, ovakvu apatiju, ovakvo govnarenje ne mogu da veš, ono, pa je li toliko strašno, jel, ste se toliko svi usrali, ono. Mislim, ne kapiram šta je tu, znaš, kad su te... Pa plaši se za svoje privilegije. Kad su lestvice toliko plaše spuštene... Plaše se da ono za to... svoje privilegije, tačka. Nisu mogli da nađu mađu, nisu... Ne, plaše se za svoje privilegije. Ako ovaj to kaže, neće ga zvati da svira u centru za pare od koliko treba da bi 200.000 dinara. Ako ovaj napiše, onda će se boji da će mu, ne znam, se ovo i to desiti. I tako da je to, ali veruj mi. Kako jebate? Niko se tu ne plaši ničega osim privilegije. Plaši se da će mu zavrnuti neku... Šta ljudi sebi, šta ljudi danas doživljavaju kao privilegije? A jebi ga sve. Nešto jadno. Pa privilegije da dobije priliku da radi. Eto, to je njima, to ljudima privilegije. Kako mrzim kukavice. Kukavice mrzim najviše na svijetu. Znači, ono, kukavičluk je najjadnije nešto kod života. I najrasprostranjenije. To je najrasprostranjenije. Ne postoji ništa što mrzim kao to. Znači, bukvalno ne bi imao milosti. To mi je ono... Ja kad čitam, što znači, da ne postoji omiljeni, kukavičluk tog tipa. Deo. Pa ljudi bi... Pa ti, ljudi koji radi u državnim preduzećima ne razumeju da je to najveće zlo koje im se desilo. Da sve, da su dali otkaz i pokušali bilo šta drugo da rade, da bi posle recimo čovjek nekog vremena... Čovjek koji je prodao dušu đavolu i gleda s visine. Ne, čovjek, taj čovjek koji je izašao pre toga, iz toga, da je nije shvatio da je da to što je dobio je sigurnost, duše gubku, ono, da je otišao tri kuda, da posle 30 godina... Freiheit stirbt mit Sicherheit. Će ostati fleka od njega, bedna, ono, ispijena kesa. Impotentno govno koje je cuga vikendom, pa, ono, to je to, ono, znači, smrdljivi, ono, jebeni, gola egzistencija. Pa, smrdljivo obično postojanje. A to ljudi ne mogu da razumeju, zato što jebi imam ga. Sigurnost, jebala, imam neku sigurnost, ono. Da. Znači, imam siguran u životu. Ali ne treba da imaš sigurnost sa 25 godina. To je Anto. Ne treba da imaš sigurnost sa 25 godina. Ja mislim, to je jedno generalni podjela između ono slobodnih i neslobodnih društva. Društvo koje ono, koje, to je to. Znači, onaj ko mi ponudi sigurnost, njemu ću da pušim kurac i to je to. Ono, daj mi sigurnost. Znaš što ide u sigurnost? Ali što 90% najveći sastojak sigurnosti je neodgovornost. Mm. Pa tako je. To je najlepši deo. Ne preuzimanje odgovornosti. Valio sam se u džinovski sistem u kom sam najmanji šraf. Tako je, plata je onako jadna, je mogla bi biti bolje, nije dobro, ali znaš šta, kad pogledam samo kako ja sebe zapravo malo koštam. Da ne moram ništa koštam, da radim, da. A ja ništa ne radim, malo koštam, plata koju ko dobijem je dobra, jer ja malo, ja tamo sedim i postojim, tako je. Sve mi je tako nešto i to je to, i samo da, i to je to, i jedan će lepo umreti, jer možda ima raja, a možda i nema. Ma da, ali, važno je da sam proživio život u celofanu. Važno je da niko ništa ne zavis, važno je sedimo. Važno je da sam proživio život u celofanu, ono, bukvalno ono kao kad bi mogli, to ti kažem, kad bi izmislili presađivanje života, da se iz tih ljudi izvadi život, da ih uhvatiš na ulici, unesvestiš ih, odvedeš ih u ono ilegalnu kliniku u podrumu i njihov život presadiš u ljude koji ne mogu da hodaju. Ne. Bukvalno ono, kao, niste zaslužili ovo. Znači, oduziva vam se ono život ovaj i dodelio se čoveku koji ne može, koji je rođen bez mogućnosti da hoda, koji bi bolje potrošio život nego ti, koji si se bukvalno ono napravio si na ono polupokretno biće od sebe, a zdravi prav si. Pa da, ali kažem ti, ulazak u takav sistem, znaš, imaju čak i neki ljudi ideje o tome da će nešto da promene kad ulaze u te velike sisteme državnih preduzeća, ali onda, znaš, ko budu kamenčić,
koji ono proizvede 16 onih kružića koji lagano se utapaju i nestaju u ogromnoj površini nerađenja ničega. Znači, zašto bi se svrstavali kad je na opozicionoj listi u Novom Sadu ekipa iz Vučićevog kabineta u prošlom sazivu? Vučevićevog kabineta u prošlom sazivu? Zato što nemaš drugog, ali eto zato, ono, mislim, zato ćemo se svrstavati. Dokle god bude bilo se biram među A i B, birat ću A i B. Jebi ga. Kad se pojavi C sa puškom, ja ću da uzmem to, ali pošto C nema ni na vidiku, jebi ga, onda ću da imamo, onda ću da uzmem nešto od onog što se nudi. Kaže, ali bi se Niko Vučić koristio takvom operacijom. Znam da nećete pročitati ovu poruku. Ramštaj, ništa posebno. Milionima su kilometara udaljeni po organizaciji, recimo nekakvog Exita. Gangula u blatu turio slavu, bilo je dobro, kao svinje u zoru. Eto. Ove, i bilo je toplo. Kako se nije to, jebate, to silno blato koje, u kom su tamo ljudi bili, kako se nije osušilo, kako se nije grnčarija napravila blato iz bine? Ono. Samo prvi dan je bilo blato, sutra je, kaže, bilo, već se malo usušilo, bilo je par mesta. Ali su vidio različno, navodno su oba koncerta bila rasprodata s tim što ovom drugom, prvi je bio, znači, sedneš, otvoriš Instagram, imaš utisak da jedini ti nisi otvorio Ramštin. Da. Drugi dan imaš utisak da niko nije otvorio Ramštin. Ne, baš je ukrcao. Ja drugi, ja, znam da bilo ovdje kad zvali, drugi nije bio instagramičan. Valjda su ljudi bili u fazonu, znaš, kao, gotovo je, prošao Instagram prvog dana, da sad drugog uzimam u koncertu. Da. Moguće da su isti ljudi otišli na oba koncerta, da prvi dan samo Instagramišu, a drugi dan da slušaju pesme. Pa nisu, različiti su ljudi. Bilo je jako puno ljudi, to je super što je, znaš, ono, stvarno je bilo ljudi sa svih krajeva sveta, znaš, ono, bilo je Nemaca brdo. Znaš, shvatili da će doći ovde i ono, jeftinim letom i lepo cugati piće koje nisu baš bila jeftina. Državni kolada. Posao je poslednji bastion ranješki prava za low level poslove. Pa da, to ti ta nakaradna tekovina, ono. To znači kako to suludo, čovječe, od sistema u kom smo imali radnička prava, smo zadržali samo onaj neproduktivni deo gde se ono kao, gde kao zapravo ide ta priča o tome da ono kao, svi imamo posao kao nešto, kao, posao nije nešto da se obavlja rad. Kao posao je kako neko stanje da se provodi vreme. Ne, fora je. Posao je neko... Što manje radiš da se što manje trošiš. A. To je fora. Ali ja bih onda rekao... Za bilo što u životu. Što sam pomislio? Kao tipa, to ono što sam se uverio u bilo kom aktivizmu, bilo kom, da kažem, van nastavnom delovanju. Brate, jedan, ne mogu sad ljudi da si koji, cimam. Pa ljudi cimaj koji se. Ljudi koji ne rade na svom... Ja sam uvijek mislio, tipa, vola bi recimo da manje radim na poslu, da mi ostane snage za ove moje van nastavne sulude delatnosti koje ceo život volim, za aktivizam, za ovo. Međutim, kad vidiš ljude koji ne rade ništa na poslu, oni ne rade ništa ni ovako. Naravno, brate, znači, to je naravno. To je najbolje pravilo. Zato što ja rekao, znaš, kao pomoći, inekcija rada u državnom preduzeću velikom, ti je u stvari inekcija nerada. Ti dobijaš, ti ulaziš unutra u sistem koji tebe melje svojom ono inercijom. Ja, čovjek bi rekao, ok, ne troši se čovjek na poslu, taj će biti aktivan u sindikatu. Ne. Taj će... Ljudi ili propuše i počeo piju kafu u velikim sistemima. Znači, ti pušiš da bi izašao, da bi imao opravdanje da izažiš ispred. Ljudi koji dugo radi u tim velikim nekim, pogotovo državom, budu u ovim, da kažem, javnim sektorima, to oni svi liče jedne druge. A reći jedna stvar, također ljudi koji nešto pokušaju tamo da promene, da budu ismejani. Isto budu ismejani. Neki ljudi budu udaljeni. Znači, da, ima ljudi koji su, znači, to je teška manjina, ja se njima divim, ljudi koji su pokušali da uvedu neku vrstu, pa da kažemo, rada u ta preduzeća. Pa da, znaš u čemu, recimo, loše proveli. Znaš šta su, recimo, ekscesi u tako tim velikim komitima, IT sektori. I u smislu da IT sektor državnog preduzeća. Tako je, zato što kao nešto... Pa dobro, ako to nešto funkcioniše, oni mogu da rade i na nekom drugom... Kad kažem, to ih... Oni nisu zarobljeni u tom preduzeću. To je nezaobilazna modernizacija jednog učmovog fosilizovanog. Što nije pre toga bilo. Pa nije, da. Zato, i onda, I sad, kad su stare državne mamutske kompanije dobile taj sektor u kom mora da se nešto dešava. Ne samo zato, nego Steva koji ide s jednim papirićem kojeg je zakrije, ono sa vijenim podmišku i ide od jedne do druge kancelarije, kuca i pita šta ima i ne radi ništa i glumilo bilo. Za razliku od nekog drugog Steve koji ono kao treba upali računar, treba da odradi nešto, ima neki posao i verovali ne, znaš ono kao, taj njegov posao može se bavi u nekom drugom preduzeću, taj čovjek je, ne da ima neku dozu kičme, nego ima mogućnost izađe. Ovaj drugi, ako bi izašao na tržište rada, znaš kao, uvenuo bi za 15 sekundi, mislim, on naravno neće, da. On će otići na autobus, dobiti sandvič, odraditi sve da bi zadržao tu svoju mogućnost, da dođe kao, i da ti kaže, kad pitaš šta radiš, on kaže, delegiram. Znaš, ima taj neki... Oni možda ne rade, ali zato što završavaju po gradu, to je završavaju, pa završava nešto po gradu. Ali meni su ti što završavaju nešto po gradu, još i okej. Okay. To je kasnije, znači, kad pogledate
zastinski sistem u državnom preduzeću. Ti završavači po gradu su ti sredina. Imaš ovi ljudi, znači ovi kafadžije su nešto drugo. Ljudi koji idu od kafića do kafića, to je neki posao. To su treći. Ma to je posao. Kasta je tri, kasta je tri. Znači prva kasta, najniži sloj su ti, to su zombi. To su oni ubijani u pojam, što više posle nerada ne mogu ni na pecanje da odu. Ma da. Znači, on pomisli, što im je skupa kafa od 17 dinara u preduzeću, pa uzmeš svoju od tri. To su nešto koje kažeš, dobro, ovaj čovjek se je trošio poslao zato da ga vidiš na vikendici, napravio vinograd, raz, treći, ne, taj je mrtav zombi. Čovjek. I ni to je najveći. Čovjek to je to što živi, tako je, čovjek živi. To su ljudi koji žive kao državno preduzeće. Taj čovjek jede duvan. To su postojači. On jede cigarete. To su ljudi koji postoje. Doručkovat ću cigaru, ručat ću kiflu, večeraću to su ljudi koji sa patinsku izvode. Srednji sloj su završavači po gradu. Oni rade taj brain dead, ne rade ništa, ali imaju nešto energije, razumeš? I treći su ovi vrh preduzeća koji nisu čak ni na radnom mestu, nego su u najbližem finom tom kao na prednjačkom kafiću, ovaj svom veoma preduzeću. Da. To su gondolari. Da, da. Znači gondola u gondolari stari. Gondola kafić u ovome u Novom Sadu i tako ti neki zna se blizu koje javno preduzeće je koji na takariš dobar taj kafić i tu ti na prednjak kašiči čeržvači. To ću ja ti završim. Znači, to je, da. A njihove trupe su ovi završavači da. Razumeš što ti je tako otprilike taj sistem. Ne. Zanimljivo, to je kastilski sistem. To je kastilski sistem. Da. Ovaj čuvo kazan 50 godina žena šetala po ciklu po kancelarijama, nisu stekli, samo ono što su ukrali iz firme. I što je mamunu, babi, što je manu, baba. Sedi 20 godina, 5 sati dnevno gleda u Vučića. I kako da ga ne voli? Pa da. I to ti pola države. Pola države. A ti seljo, kičmo, trans i psuj mu bradu, na levo rame džak za tebe, na desto za ove trutove. Stric Power, 79 godina. Pa, mudrost, pa, krudi ovog strica. Krudi, molim te, imam jedno pitanje za tebe. Je bilo kiš? Ne, slušaj, mlađu. Neko briše naše živote sa interneta. Znaš šta je nestalo? Nema više modnog impulsa sa mnom na internetu. Neko me uklanja, čoveče. Nema više mislim modni impuls, ona temelj za jebavanje mene je nestao. Ja ću ti uklonio. Ma nisam, ja bi to volao. Ja juče mi trebalo nekom da pokažem. I vidim modni impuls, daš kusom, nema uopšte emisije modni impuls, samim tim nema ni moje epizode. Da li je Krudi, taj stari arhivator interneta, sačuvao da se to vrati? Jer gde je... Krudi snima internet. Krudi snima internet. Izvini, zahvaljujući njemu postoji tri tu žablju. Ne, predsednik štampa interneta. Krudi... Podelili su se. Krudi štampa je napravio strip sa tovo. Vučić i Krudi su različiti likovi. Vučić štampa internet. Znači različiti sektori u internetu. Vučić štampa internet, ovaj ne mrda. Ovaj Vučić je zadužen da odštampa deo interneta koji se ne mrda. Ne, vidi. A Krudi snima na svoj komp deo interneta koji se mrda. Razlika je velika. Jedni i drugi kopaju u tom sistemu, ali Krudi je čovjek sa ukusom. Dok sa ove strane, nema. Vučić tako je, znači to je, ali da Krudi je ulazi tamo gdje mnogi ne smiju. Krudi deo očima, gdje mnogi. Tako je, gdje mnogi ne smiju da priđu. Razumeš i da pogledaju. Znači, tako da, ljudi moji, nestaje modni impuls u kome je gost Daško Manić, ikona stila objašnjava modu. Znači, to je strašno. Još neko kaže, nestao je... Ko sme u septičku jamu? Kanala na Pinku. Nestao je Vuka Drašković. Nestao je... Ima radnici Tore Vuka Drašković. Zove se radnici... To nije to! Gotovo. Ima ga još uvek. Juče neko okače. Mađe, nije tako dobar. Pokvareni. Nije, nema onaj, onda nema taj udarac. Onda znaš čega više nema? Nema sačuvenog ovoga kanala otvaranje dosijeja udbe, ovaj sahrana Giške sa Peach Bandom. Da, sa Peachom, da. I komentari ispod, naći ćemo te, zaklaćemo te, majku. Sada ću ti kažem šta tu može svašta biti. Naći ćemo te. Nešto može biti da neko namenski skinu, a nešto može zbog prijave autorskih prava koje koriste na neka pesma. Kažem ti, treba i o tome razmišljati. Znam. Nije sve teorije zavere, nešto se jednostavno skida. Da, moguće. Ne više teorije zavere, nego meni nama blokirali jebate neki iz 2011. 12. epizode zbog autorskih prava gdje smo koristili ona igra i regije mala, mislim, znaš. Ovaj moja žena radi. Došao Loka, kupio sve je. Da, došao Loka za zabavu. Došao Loka, kupio sve je, vi ga i. Moja žena radi u ministarstvu zaštite životne sredine, ima ljudi koji rade i nose posao, ima oni koji su došli eto onako. Da ne bi sedeli kod kuće. IT sektor na nivou osnovne škole, kad ima problem, dolazi neko ko stvarno zna. Ovaj kako ljudi koji rade u firmama držim 20 godina kažu da su ucenjeni poslom, mi moraju na miting. Kako kad nakon dve godine dobiješ posao za stavom? Tako je, bravo. Bravo, ne može po zakonu biti duže na primjer. Ali vi ne znate sad
sad ću da vam objasnim. To je laž, to je buku, to se zove institutionalized. Moramo da to je njima događaj u životu. Ti za dve godine. Ne smemo zaboraviti na to da ljudima je to neki događaj. Tamo sve isto. I onda kad dođe meeting, njima je to super. Ne ide to tako, ne ide to tako. Taj što je dve godine već radio i dobio neku kakvu god poziciju od one najniže prašinarske i nešto se podigao, njemu se preti tom prašinarskom ponovo povratkom i onda on to ne želi, opet ti kažem privilegije. Znači, čovek, kao što u večernjim novostima koje prezirem najiskrenije iz dna moje odvratne duše, da. Ti ako si nepodoban, tebe ture na zov da radiš. Znači, da. Zov kao sam treš. Čak sam i sam učestvovao u tome u jednoj, ovaj, kako se zove, u jednom preduzeću s kojim sam radio sa tobom. A kako se je nevjerovatno ispostavilo da ovaj, kako se zove, da li kako su premestili na zov neviđeno govno? Pa da, ali dobro, nema veze. Da, meni da. To, funny mi je kako to funkcioniše. Gde je taj nestao? Ne znam. To je umro. To mi je najbolje. Kao će te ponize u tom velikom preduzeću ono, za proizvodnju nacionalizma, ovaj, tamo ti se desi da kad praviš sranja, ako nisi podoba, praviš sranja. Može to svašta da znači, ali eto, nisi podoban. Da, ako si pobunenik na neki način, onda te pošalju, razumeš, a ja sam recimo u preduzeće Color Press ušao preko seksi humora. To je bilo od koje, to je nešto što niko nije želeo. Znaš, kao, uđeš unutra. Dobro, nema veze, hoću ti kažem, uvijek postoji to nešto. Da. E to nešto na čega možeš da padneš, u privatnom preduzeću možeš dobiš otkaz da ti daka, a ovdje gdje si primljen za stalno, gdje se ne isplati da te teraju napolje i poslije ideš na sud i drndaju, pa te. Samo tretiraju tebe, ponize ako ne želiš da odradiš ono što ti je rekao šef, u smislu da sedneš u autobus, pojedeš sandvič i ideš za ono, Beograd. Ljudi, ne podam pametnje da probaju to da uradi. Ljudi, niste to svi uradili, ljudi ne uradi. Brate, nikom ništa nije. U većini slučaja se ništa nije ni desilo. Ne. To nije tačno, desilo se, ali to treba se uraditi. Ali, brate, ni kurca ne radiš ni na ovoj poziciji, nemoj ništa raditi ni na onoj poziciji. Probajte jednom, ono, probajte, mislim, ljudi, nemoj, probajte ispraviti, čujete to krckanje kičme, da vidite kako, kad se glava ispravi gore, da vidite, ono, to me već zakržilo, to što krcka, ono, to što krcka, to su naznake ponosa. Kaže, krudi backupove mlati mudijalne sadržaje interneta, državni IT vam je ovako, lokalna bolnica nema informacijalnu vezu sa lokalnim domom zdravlja. Moram vidjeti, kaže Krudi, da li mi ostavi direktorijum kad sam editovao snimak 10 godina Daška i mlađe. Dve godine po zakonu, u školama ljudi rade po 7 godina pod ugovorom na određeno, njih ne kontroliše inspekcija rada. Pa prizovite inspekciju rada, jebem u sunce. Da, doći će. 7 godina radiš na određeno, pa nešto i do tebe u pičku mater. Što bi rekao Pera Luković? Slušao sam one stari Pera Luković i da kaže, gledao sam ovaj na Voždovcu, kaže, došli neki kandidati, ova Srpska napredna stranka, tad se tek pojavila, došli tamo, pričaju, kaže, hoćemo, glasimo za vas ako obećate, mi nemamo, znate, vodu. Koliko nemate vodu? Pa evo, sad će 30 godina. 30 godina nemate vodu? Mrš! mi je omiljen, ja. Krudio hard disk pohraniti onaj trezor na Arktiku da se čuva bilje i semenje iz celog sveta u slučaju kataklizma. Ako dođe do smaka sveta, Krudio hard disk treba biti osnova za obnovu interneta. Tako je. Zamisli to kao... Ili to, ili poslati ga u svemir. Novi internet baziran na Krudijevom izboru. Mm-hmm. To bi bio Krudinet. Koji želi Krudinet. Krudinet. Interkrud. Interkrud. Interkrud, može tako. Dobro preduzeće, Interkrud. Ljudi koji rade privremeno prekinuti ugovor na jedan dan i da nastave ponovno. A prekinuti ugovor na jedan dan pa se nastavi ponovno. I tako nemaju kontinuitet, rade po 4-5 godina. Da li se ti sećaš da si ti bio deo toga isto? Moj Seljo, samo si zaboravio. Ali sam imao stvarno dobar posao. Što si imao deo posao? Nisi imao si posao, jebate, pa u ASFM-u smo tako i bili. Menja nam prva strana. Znači koliko imam radnog staža u životu do sada? Dve godine. Ja nemam ništa radnog staža. Znači, gdje god sam radio, nigdje nisam bio prije. Nigdje onako, nigdje, nije me bilo briga, to što kažeš. Mlad si... Ja sam te prijavljivao, nemoj da brinješ. Mlad, ti si me prijavljivao po policiji. ti si me prijavljivao na tajnog gestapovu. Ali, nemoj da brineš, ja sam te prijavljivao. Imam dve godine radnog staža, mater. Zašto gdje god sam radio, ceo život, nigdje nisam bio. Nigdje nisam bio prijavljivao. Neću razgovarati, sam znao da imaš samo dve godine radnog staža, a spuci si skoro 50 godina, pa ja ću ti prijaviti jednu godinu. Platit će ti ljudi, ovi tvoji. Ma i ovi ljudi što te vole. Ma i ovi ljudi što te vole, pa ne običeš ti penziju moj dale. Pa ja ne mislim da ću ikad ići u penziju. Pa dobro, ti ćeš ceo život stvarati. Pa moraš u rajnu smrti, kad nemam. I to je u redu. Pa no,
normalno da te prate, ja ću. Mislim, ne žalim se. Ja ću, bre. Nisam ovo rekao žaleći. Vratit ću se na punjenje upaljača što sam I krenuo. Ne, ali hoću da kažem. Punim upaljače na pijecama. Mislim, da mi u životu bilo važno to kao ta neka formalnost. Mislim, naravno da bi bilo lepo da sam bio prijavljen, da to je bilo nezakonito. Tako je. To je bilo govnarski nezakonito. Ti sećaš, mlađe, najbolje bilo kad nas je ovaj pomenuti lihvar sa ASFM-a, kad je mene u, koje je to bilo, znači 2000, ja imam, znači, 30, u tom trenutku imam 32 godine, on me, on kaže, e, kao, dobra vest, prijavit ću, donesi mi papira, a ja dao sveži otkaz tamo u Color Pressu, I kao, prijavit ću te ovde, ja pogledam, ono prijavljena, na 3/4 minimalca tako u okviru državnog programa prva šansa. A ja 32 godine imam, jebote. I to mi je jedna, znači kao, znači prijavio me u tom trenutku priča. U tom trenutku nam priča kako ide u Nemačku da kupi novog BMW-a i mene prijavljuje na program prva šansa Vlade Srbije za pripravnički staž. Na 3/4 minimalca. Eto, kao nešto. Okej, nešto je bilo, ali to kao ja sam... Ja stvarno, ja priznajem da sam kriv sam u smislu da mi nije bilo briga da li se prijavljam, nisam kao, imam platu od koje mogu da živim, posao mi je zanimljiv, znaš, ono kao, radim nešto kreativno, radim ono što volim, nisam obraćao pažnju na to što nemam to radničko pravo, razumeš? Ali sam već ono kad sam vidio da imam, ne znam, kad sam skontao da sam, da imam 35 godine, imam 2 godine radnog staža zvanično, sam skontao, jebi ga, ovako ćeš morati sad do kraja života, pošto penzije nema. Biće penzije, dale, nemoj da brineš. Uplaćujem im ja u Švedsku. Daj nam dve pesme. Evo ga, naš drug Antun. Live on Brdašce stage, Antun, 29. juna na Neuranku. Ovo je bio hrvatski domovinski blok, samo da znate. Hrvatski domovinski blok, gde su prvi bili Psihići. Psycho Mada Pope from Zagreb, Jugoslavia, Jugoton recording artist. I pesma Dižeš mi koja mi odlična. I onda idem Jeboton recording artist. Tako je. Kako mi prekate, izdaš koji će Jeboton. To je toliko dobro, ja se svinjam, fore nikad bolje. Fore, odlično. Izdaš koji će kad... Tako, i do Antun nam dolazi, idem, nam dolazi na naše Brdašce. Scena je scena kad ima svoju izdavačku kuću, kad imaš ono Dapton, Two Tone Records, kad se Epic Fat Track, Jeboton. Da. Znači kada je stoji stožer, što bi se reklo, tačka okupljanja, onda je to prava stvar. Šta kažu mladi? Kažu, gde su mladi tu i žvala? Može objašnjenje za naše mlađe, šta je tačno bila mikrofonije koje je to radio? To isto bi ASFM, koji se nazvao AS Radio. To je emisija koju smo počeli da radimo gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić, njegova tadašnja devojka Milana i ja. I to je bila emisija o punk roku. I išla je četvrtkom u ponoć, i u četvrtkom kasno uveče do ponoći jedan trajala i puštala je najnovije, ono, mi smo nabavljali nove izdanja, pričali o bendovima i bla bla bla, e onda vremenom nam je taj format malo dosadio, pa smo onda mlađa došao pa smo onda li malo nam je format dosadio, pa smo počeli da dolačemo naše prijatelje da nam prave društvo i prvo puštaju muziku da bi se onda to pretvorilo u veći deo govornih blokova, da je bilo više freestyla i ličilo na ovo što sada radimo, a onda su još se tu priključili mlađa, Dime Banjac, Vlada Gošić. To sam počeo da dolazim četvrtkom. Društvo i ekipa da čugamo. Ovo što je Daško prvo rekao, to je bilo u okviru hotela... Studio ASFM-a je bio u hotelu Park. Onda se otvorio novi... Iznad Duga televizije. Onda se otvorio novi... Ljudi moji, kako smo se stvari... Gde se I danas nalazi? Čega smo se nagledali u studiju? Tamo smo četvrtkom dolazili i počeli pravimo emisiju koja je, jel da... I da, smo puštali punk i to sve, ali imalo je više taj sketch moment, ovog petanje freestyle, da je to onda to steklo neko kultno, da kažem, onom publiku I bilo je dosta slušano. I međutim, to se završilo 2003. kad je bilo vanredno stanje, onda je stari poslušnik svakog režima rekao, nemojte, ne smije se više ništa smiješno. Ne može više ništa bude smiješno, sad smo svi strašno ozbiljni. I to se završilo u martu 2003. Ne dobivši našu običanu picu I litru vina koju smo čekali. Da. Nije nikad stigla. Da, nikad nije stigla pica I litru vina. Ali 2011. godine kreću pregovori na najnižem nivou o povratku dva najveće frajera u ovaj, kako se zove, u etar. Ali ovaj put u onom što se smatra
krem de la kremom radijskog termina jebeno jutro. Tako je, tako je, tako zvani. Radio vam je suprotno sve televizije. Morning TV show. Morning TV show on the radio. On the radio. Ali je fora što sam radio vam je naopaka televizija. Znači, udarni termini su u televiziji uveče, na radiju su udarni termini ujutru. I da bi nam se objasnilo koji smo carevi kako zaslužujemo najudarniji termin, dobili smo 7 ujutru. Tako I eto, to nas je sjebalo za cijel život. Eto, to vam je ukratko bilo saga o emisiji mikrofona. Mm-hmm. A mikrofonija jeste traja imala ovaj svoj jedan period najzanimljiviji. Ja, to je bio taj skeč moment kad bi dolazili drugari koji tu... To, mislim, to počeo 99. U, u proleće. Posle, posle bombardnje smo početi vreme. I trajalo je do... Čekaj, vi ti govoriš o, o verziji tvojoj sa Mićom? Sve, pa sve vreme, sa... sve vreme. Pa dobro, nije, ovo je već bilo malo drugačije. Ovo kad a ne, je počelo... Kažem, stalno smo išli kontinuitet i bio, da, mi smo prekidali skoro 4 godine. Skoro 4 godine, da, da, da. Ove, Ne, da je to sve dvije strane. Nećeš imati penziju, ali ćeš barem jednog dana u dubokoj starosti biti u kvadraturi kruga. Daško je puštao Kevi Smrde noge, Pure Impact, Martinez je u, u Brooks mi u razbija glavu. I tako, i onda je došao mlađe jedan dan i rekao, a sad ćemo da odradimo prepeve Đorđe Balaševića, tvog idola. Znaš te dala, rekao, pa desetice je čitav moj život. E, i tako je to izgledalo. Da a... To je kao kada je u život mladog umetnika ne, Gabriela Pontelo. Mladog rekao, umetnika... Što si guzio, samo možda pare. Ne, ne. Do, u, u život mladog umetnika Borisa Bizetića ušao lepi sisle. E, to je tako bilo. Imali ste. I napravio je njega, bre, čoči zvezdu, rokeri smo ravno. Ovo je do tada bio eminentni tekstopisac vrhu estrade, a ovo je mu stavio šajkaču. Znaš koliko je Boris Bizetić napisao? Ja to nisam znao, jebate, Boris Bizetić napisao gomilu tih nekih ono. Da, i sve su sranje. Samo ih nije izvijeno. Pa zato su dobro prošli. Mišu, nizla manje, izgleda manje lud kad piše za drugi. Izgleda manje izbije to njegovo... Ne, nego ludilo je kad on izvodi. Ja te volim ne, u decembru, dođi ću u septembru. Kad napiše pesmu za nekog drugog, onda to malo manje zvuči kao da će pesma, kao da će osoba u pesmi biti pronađena u delovima. Da, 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 ma, no, ma, manje strašno. Manje, manje, manje strašno, da. Da potrebni volonteri da, bokop, da backupaju ceo YouTube na kanal Krudi 5. Kaže Krudi, ja čuvam na DVD-evima samo status. To. U subotičkom katastru ljudi rade pod ugovoru na privremeno povrnim poslovima i po 10 godina, što je mega protivzakonito. Mm. Ima jedan dobar, imamo sad blok hrabrih ljudi koji su odlučili reći ne sistemu. Dala sam otkaz na poslu, sedim i postojim, nisam mogla više to da podnesem, ljudi su me gledali kao da sam luda. Napuštam sigurnost. Pa da. Pa e, kaže, drugi dan 90% Ramštinovaca bilo ne balkanskog podrijetla. Mm. Nismo mogu proći gradom od njih. Niđe srpsko-hrvatskog naroda i narodnosti. Da, baš mi, to mi je toliko drago. Kad vi, kad... Supruga bila drugi dan na Ramštinu. Sveta, razumeš? Pa to je toliko supruga da... bila drugi dan na Ramštinu, kaže, bilo malo skidanje s penista, očekivala žurku do jedan, razlaz bio 11, prvi dan bilo bolje, dobro je bilo blato, ali je, ovaj, boga mi je ono što se vidio na internetu, stvarno izgledalo, je to ono, bilo nenormalno kako izgledalo, je to ono, ono je bilo sudo, ono grad što su podigli da bi niko gori. I on je onaj neki distopijski industrijski krajolik na. Sa ovaj sa vatrom. I sva je pa lepo je, bro. Jeste, vidi. Ja to ne slušam isto, ali ti možeš shvatiš, ali vizuelno ja sam stvarno. Najsrećniji što može biti za nešto neko koga to ne zanima. Shvatiš, zanima me sa fenomenološkog. Da su zanima me sad bili ne bi što toliko mene. Ma ne zanima. Ali ali bi ovaj ali mi je bilo lepo da vidim. Ne, ne, jako mi je drago. Jako mi je drago. Znači ti prvo sam srećan. Šta kako je Šapić organizovao te dane porodice, stvarno fenomenalno. Svakom času. Ne, verovatno. S koji ti deo? Vidi, ja sam toliko srećan kada udarim deo, deo, porodicu gari, kurčina za vreba sa vine. Kad ih je polivao veštačkom spermom od pene ove, iz džinovske kurčine, tu sam shvatio to pa, tradicionalne poriče vrednosti. Jest, da. Kad je izvedio onaj top kurac i počeo da poliva po prvim redom, ja sam rekao, e, ovo je porodica za koju se zalažem. Je, mi smo ovo su morali da čekamo vrednosti. Da čale u spido gaćama jajat prođe ono kroz stan da bi to vidjeli. A danas sad su porodice vrednosti nešto drugo. Sad to sve može bude jako veliko na bini. Sam čekao da rapa ispadne kurac iz kupaće kad dođe tamo da on sedne. Pa da. A sada u okviru tradicionalnih porodičnih vrednosti lepo vidiš to sve ovaj zajebano je porodice. Jende Klamper je otpaci kad se obuje kad je obuče na sebe kad sve to naš zašniraš jednostavno nema, nema tu, tu ništa ne ispada. Znaš, dok ne zavreba, bezobrazno skraćen šorc, ti penzionerova jaja nećeš vidjeti. Tako je, mladene, hoćemo li mi in the past? Idemo u prošlost. Let's go. Na današnji dan.
Kaži meni, je danas 27. maj? Je, to je istina. Ma više, to je ono, istina. Znači, ne mogu više, dale. 27. maj, mladene, još, ja sam izbrao koliko ustajanje imamo do kraja raspusta. Mm-hmm. Znači, počnem da šaram na kalendaru, a to je najlepše, čovječe. 27. Ulazimo, maj, koliko još? 20-ak dana, još 20 puta ćemo ovako da se mučimo i onda kreće život. Divota. Damn the life starts. Jedan feđin drugar je rekao kao još 14 dana, kao kako je 14 dana, pa ne kao toliko puta. E, brate, bio sam s feđin na rođisu. E, dobro. Izlazili smo zajedno, sve, zajedno izašli subotu, matori. Ne, rekao mi je, kaže znači, ono da ste... zajedno izašli subotu. Ispoštovali ste se. Maksimalno sam ih ispoštovao, ja dolazim tamo, oni izlaze hrabro, kao iz Aliens 2, kao iz Aliens ili Alien 2. Izlaze sa onim puškama, sa laser tega, da vidiš kakvi su prekaljeni. Prekaljeni, prva ekipa izlazi, ono, oštećeni od rata, a ova druga ekipa ih čeka. Idemo sad mi, srećni, ovi izlaze, onako smrknuta lica, ušli su kao mladi, izlaze su izbor. Rekli, ne znate vi šta je unutra. Ne, I predaju im one puške kao srećno momci i odlaze tupih pogleda da jedu tortu. Ne, to je ona varijanta. Promenio ih je rat. To je ona varijanta iz voda kad stiže Charlie Sheen sa ekipom iz helikoptera, a ono a vraćaju se oni oni ono iz povređivanja. Predaju im one lastarske puške, one prsluke i kažu srećno momci, treba će vam i odlaze da jedu tortu, a druga ekipa, drugi tour. Druga ekipa drugi tour of duty ide Vukovar. Ulazi unutra, da. Koliko su spali. Utovar, jedna priča. Ali, koliko su i drugi navijali za ove prve sreće. A ovi prvi govnari kad završili jedu tortu nisu gledali ove druge. Znaš kada nepravda. A je, vi ga, to je jako tako. Slatko bilo ono. Da, ko prvi laser tagu njemu, da, samo njemu publika. Upada. Njemu posle publika. Torta. Da. O... 27. maj, 147. dan godine. Do kraja godine imaš 218 dana. Kažeš ti meni, car. Mlađo, nisam ti pričao za vikend što sam radio. Omacila mi se mačka na hopustio. Ili jeste? Mlađo, umrećeš da vidiš ovo na četiri mačete. Ima. Na četiri mačete da umreš. Znam, ima dva mačeta na državnom, tamo gde snimamo državni posao, ima dva najlepša mačeta na svetu, sive boje. One onako suvo, skupe antracit sive boje prelepe. Mlađo. Mađo vidio. Joj, mađo vidio. Medenost, pogledaj četiri paca ovom. Da, da, jako su medeni. Ovdje na slici su stari 5 sati. Jako su, da. Kako dobro izgledaju za 5 sati. Dobri, čoče, izlizala ih dobro. Izlizala ih je dobro, kupala ih i sam su čorevi. Da, još par dana će biti čorevi. Znaš kako sam je lepo napisao. Znači, išli jedan si ja da štampamo Maje, gore na Hopovo i sad da nisam ja od jasno naravno da nisam ove kako se zove da me, da nisam imao epski proliv koji me šiči da kupiš koji me naterao da kažem stani čekaj pauziram moram da otrčim odem ti ja gore da obavim šta imam od proliva za mnom ide maza već ono ne može da hoda gega se I sad jebi ga, ja ne mogu da se bavim njome, da sprečavam da se penje gde treba, jer imam svojih muka. Da? Odim ti ja, obavim, izađi iz mene, boj mi egzorcizam Emily Rose. Ti se porodiš? Porodim se ja. Da se porodila i likvidno, maza. Likvidno, i ja rekao, mazo, i sad vidim da otišla gore skroz na galeriju, ja za njom, vidim, nema je, znaš, pogledam oko kreveta s njegi zvukli, kad ja pogledam malo bolje od dezena na jorganu, nisam vidio da ona se zavukla ispod jorgana sred kreveta. Ja je otkrijem, a ona leži u poluđe za rađanje, oko nje je vodurina. Pukula i kreće da izbacuje. I ja rekao, jebim ti sunce, ja sam ti napravio porodilište, zgrabim je tako, i odnese me dole, odnese me u porodilište koje sam je napravio, tamo u onoj krevetiću sa onim mekanijem ispod, u kredencu, da se skoro skroz može zatvoriti, pošto oni vole da imaju, znaš da imaju onako da je jazbina. Da, da je jazbinost. I eto ti za 10 minuta izleće prvo mače, pa drugo, pa treće, ja sam mislio da ima tri, ja objavio tri mačeta, bit će za udomljavanje za 8 nelje. Kad ovaj malo kasnije Keva kaže, e, imaš jedno mače, ima četiri, val dalje ležalo njemu, šta? Sva četiri žive zdrava i super su, mislim, svi biti. Ono jede, ima, znaš kako smo napravili? Je to njeno prvo? To je prvi omac. Prvi omac. S obzirom da je dosta mator, mislim, imamo već dosta dugo, nismo znali da uopšte može da bude trudno, pa zato nismo istrili su. Mislim da neće imati mačića. Kad ono, i četiri, ovaj, četiri isto, isto kona izgledaju, i četiri isto tigraste mačice, ne znam koliko su spola. Znaš kako ima tretman, brate, kao to porodilište u Dubaju, brate. To je dobro, to je dobro. Sve super, je se tu, taj ispred klopa, voda, ono, sve, gospođa, mama, i jako, znaš kako, mlađe, ne znam, satima čekla se, i tu ti suze, jebote, gledaš ono, ma kako krenu ti suze jebote, same od sebe, kako jebote. Ne. Gledaš ispod ono... Ispod cigare ekipi oko sebe, banane ko u dušku dugovšu. Cigare, cigare i banane, gorila, gorila banane. To mi je događaj vikenda. Jeste, jeste. Ja, neću, ja stvarno neću nikad zaboraviti onaj omac koji se nama desio u sred emisije. Da, omac znači, to je da. To je toliko. Prvo tu ja sam stalno govorio s njom nešto nije u redu jer ona se ponašala onako kako se nikad ne ponaša i da, niko od nas nije ja sam prvi video ja sam maske. Mlađo mislio da nisam ja sam ubeđen to muško zašto žute orange tebi kecu ti u 90% slučaja mužjaci ne mi je palo na pamet da je to mačka da je to ženka znaš Ali ova daš, ova kad je bilo ja čim završim emisiju odmah na hopu, čim gledam mačice. Pa nego šta. Ima gledam mačice, ne mogu. Lepo, ima lepe, ima dva mačeta, lepa. Ovi su isti. Gde snimamo državni posao, tamo na bulevaru, koje je to? Svojvode Stepe. Svojvode Stepe, da. E, tamo imate ovaj prediv, znači siva mačka koja je kraljica. E, su pitam ili beže?
Pa ona mogu da se uzmu sada, ona, ona ih pazi, mm-hmm. koji je najurila kera i iznabadala nekog što je prišao. Kako van, van... A jako, jako su lepi. Nad mačija snaga. Mačići su onako... siva boja koju nisam je nikad video tako prelepi su vuku na rusku mačku tako je vuče ta boja prelepi nemaju džemper nego bundu da jako su ne jako su lepi oni su one prelepi izgleda kao bagira baš je ono zajebana vuče na plavo sivo koje vuče na plavo ova ispali četiri džinovska mačeta iz nje ona mala maca ispali četiri velika mačeta jebem ti i znaš kako dostojanstvo ne odmah bih pokupio tog malog sivog tog malog gledate u oči ispi mačeće i opa ništa se tu neka drama. Da, nije sve nešto. Znači, samo bude onako napravi se i izlazi iz nje kao ono, znaš. Ko da je, ko ti je malo više sira kad pojedeš. Da. Pa ko, taj red napinjanja. Kao govno od vinjaka. Pa, recimo. Da, nije govnjak tečno. Ovo je ovako konko malo, malo tvrđe, ali ništa strama, ništa dramatično. Govno od vinjaka fino ima. Ništa dramatično. Ono fino, celofan glazuru. Znači, izađe, ispadne iz keve i odmah ide na sisu. Samo se zakači. Pa da, i krene da ali odmah samo download. Šta ti je priroda? Jak samo i šta je priroda, čoveče? I odmah kreće. Poslednje mačito, na poslednje mačito bila i ona posteljica pa je ona. Oni se neće upala. Oni se neće fajtati. Sad čoveče imaju dovoljno sisa, pošto ih je samo 4. 4. Pa dobro, ma da, to je za prvo porađanje, to je jako puno. Stvarno. I prvo i poslednje sad će ste više ljubiti. Ove 1957 ćete se pritužiti u prošlosti, mlađe, a ti kreni još dalje. 1358 Mugarski kralj Ludovik prvi uručio je gradu Dubrovniku Višegradsku povelju u kojem je Dubrovnička komuna dobila samoupravu uz obavezu plaćanja godišnjeg danka i produženja pomorske pomoći novom gospodaru. Malo sam prešao iz mog profesora istorije Petra. Ušao sam u Petra Roka i ušao sam u nekog piroćanca. 1679. E, ako nekog znate iz Pirota da dolazi za Novi Sad ili Beograd, da mi donese nešto. Našao sam jako, jako zanimljivu komad tehničke robe za jako malo para i to je moj plan da ga nabavim. Znači, iz Pirota kad dolaziš u Novi Sad, iz Pirota kad dolaziš u Velegrad. Iz Pirota kad dolaziš u Novi... Ako neko vozi. Iz Pirota. To su bili dakle. Ne, nije mi žao da plaćam ovaj, kako se zove, dostavu, nego se bojim da ne istumbaju. Eto, to mi je strah. Iz Pirota. 1600, jer je teško, 9 kila ima. 1679. Engleski parlament usvojio je habeas corpus, zakon koji štiti građane od nezakonitog hapšenja i utamničenja. Nešto što kod nas ne postoji. Osnovni princip 1679. I to je izdao ko? Engleski parlament. Da, to je pa isto koji Magna Carta, koja je početak. Dobro, Magna Carta je pre 500 godina pre toga. Četvrtak ranije, ali je fora što Magna Carta je početak ograničavanja samovolje vladara, ovo je korak dalje u pravom pravcu. Tako je. Hugh pa sad će to i kod nas. Možda sad će to i kod nas za jedno 20 godina. Sve, ovi dana očekujemo i našu verziju. No? Da. Hugh 703. je ruski car Vetar Peliki osnovao je novu predstavnicu u Rusije na ušću reke Neve u Baltičkom moru. Sankt Peterburg je jedan najlepših gradova ikad na svetu. Tamo kad nisam nikad bio, jako mi žao. Od 1924. Leningrad, a od 1921. ponovo Sankt Petersburg, glavni grad Rusije, bio do 1918. Sveti Petrovgrad. Koliko je to lep grad, to je unbelievable. Idemo u 1806. Francuska vojska je ušla u Dubrovnik, čime je Dubrovačka republika izgubila više vekovnu nezavisnost. Svi znamo da ga je ugasio Napoleon, da ju je ugasio Napoleon kao što je ugasio i Mletačku republiku. 1860. je Giuseppe Garibaldi u pohodu njenja Italije zauzeo Palermo na Siciliji. E, znaš kako se inglesko kaže Moller? Ne znam, Palermo. Palermo. 1905. U Rusko-Japonskom ratu ruska flota doživjela težak porac u bici kod Tsushima, izgubivši 26 od 45 brodova. To je bilo? Masakr. To je Rusko-Japonski rat 1904-1905. Razvališe ih Japanci. Raskiseliše ih Japanci. Znači, nije ostao brod na brodu. Raskiseliše se Japanci. Raskiseliše se Japanci. 1903. To je George Joke i Tonči Provala. 1937. godine. Slobodno pogledajte, ako ste zaboravili taj skeč na Adrialista genijalan je. Najbolji je Mink. Zaboravih vic. Minka mrak. U San Francisco je pušten u saobraćaj Golden Gate, jedan od najvećih mostova na svetu, jeste Golden Gate. I znaš da ga će promijeniti u Golden Gate, matori? Da, oće. Roditelji, jedan i roditelji dva su rekli, u Golden Gate.
moram uvek da kažem jako lepu priču vezanu za to. San Francisco tamo vladaju pederi, znaš. Kad sam otišao u San Francisco vladaju pederi. Kako mi to? To menjaju pol stalno. To mi je jedan od najlepših dana. To mi je jedan od najlepših dana u životu mojih. Pa boga mi cijelodnevni boravak u San Francisco od ranog jutra do... Samo bi cveću u kosi. Nisam because if you're going to San Francisco da. Make sure you wear some da, da, nisam ali sam se stvarno onako ovaj proveo za sve pare koje nisu bile moje ali uživao zato si se proveo genijalno je bilo i ovaj osim toga što sam video bio na tom mostu sam i kupio farbu od tog mosta originalnu, narandžastu posebno i ofarbao si deo mosta u Novom Sadu ne, ofarbao sam gitaru i poklonio sam tu gitaru jednom klincu u Beogradu koji je svira Tako da, da znate da je to bio taj proces. Narandžasta gitara, sjajna. Koje godine je nije otvoren Golden Gate Hills? 1937. Ta godina dana kasnije počeo da svira i Golden Gate Quartet. Jedan od najvećih sada. Vratno u to vreme je bio. Mm-hmm. Viseći vam izvesti. Znaš ploču Golden Gate kvarteta, sigurno si imao. Pa ta je, verovatno, imao u svakoj gomili ploču kod svakog prljavog pločara. 57. ako nemaš neki drugi svjetski rat. 41. Da. Britanska mornarica potopila u Drugom svjetskom ratu Bismarka zajedno sa svojim čarapama potonuo je Voja Brajović Bismarck. Da, jevo, to je dosta rano u ratu bilo. To je najveći mm-hmm. bio ovaj njemački ratni brod mm-hmm. i uz ovaj koji je bio drugi Bismarck i Hornst, kako se zove? Jeste bre. Reda Bismarck imali samo dva. Rammstein. Ne. Drugi je bio, najveći se bili bio nek Gneisenau, bio je Scharnhorst, ali nije drugi, ovaj što je po... Scharnhorst. Sto uz Bismarka išao. Bismarka je uvijek išao u ovaj, kako se zove, Dragomir Bojanić Gidra koji udara glavom. Naravno, to je istina, i trošio mu ženku, ali... ali je ovaj Bismarck troši da. Ženku. Taj film jadan. Ja verujem da je taj film kriv za postojanje poslednjeg kruga u Monci kasnije. To je proto taj moguće. To su proto sranje filmovi. To je proto karodijanstvo. Da, sasvim da, moguće. Teško karodijanstvo. Treba organizati projekciju C kad ljudi dođu da plaču. 1957. može. Mm-hmm. Buddy Holly in the Crickets snimili That'll Be the Day. Malo pre nego što će da izginu. Fora u tome što to pesma, pazi, oni, Sonic Curtis i Ellison, yeah. ovi, koji su činili Crickets, trio, su snimili to nakon što su gledali Searchers sa John Wayneom, gde on govori That'll Be the Day. Dead will be the gay. I to je prva pesma koju su kasnije snimili The Quarry Man, koja će kasnije postati Beatles obrada, koju su prvu navežbali. Predivna pesma. Free Willing od Boba Dylana na današnji dan izašao. Kako te dobro gledaš film sa John Wayneom, čuješ jednu rečenicu i onda dođeš i napriš pesmetinu. Kako je to lepo, čovječ. 1964. 11 dečaka je suspendovano iz škole u Coventryu zato što su imali u objašnjenju pisalo da ne mogu da pohađaju nastavu sa Mick Jagger frizurom. 64. A on ih je nešto kao sastao se s njima i to kao to. Što se s njima da porazgovaraju u frizurama? Da porazgovaraju o budućnosti frizura. Svoje budućnosti. Na današnji dan 77. izašao je single Sex Pistols God Save the Queen. O, daj moramo da pustimo, daj stavimo. Na Takariga. Takar je God Save the Queen. Naravno, bio je odmah zabranjen za emitovanje televizije na svim radiostanicama, piratske radiostanice su ga puštale. I najluđi od svega, došao je do drugog mesta top liste, na prvo mesto je ostao i dalje Rod Stewart, ali je zapravo kasnije, mnogo godina kasnije, su priznali da su ga namerno ostavili na broju 2. I Rod Stewart je sam to rekao, pričao u kasnijem intervju da mu je bilo, da ga bilo malo sramota što učestvuje u tome na taj način, što sprečava ono band koji je pošteno prodao više singlova od njega te nedelje. Ali je ga čutao je, čuo je posao. Čutao je, a posle toga kad su mu odneli singlove, više nije bilo koga da se buni. Čutao je, čuo je, što mi se kaže, radno mesto, ali je ladno je, to je bio dan, to je bila nedelja, u stvari nekoliko nedelja, kada je sve vreme u zvaničnoj top listi stajalo crno. Nije pisalo ni kako se zove grupa, ni kako se zove, bilo je blankovano. Kaka na drugom mestu je nešto. Nešto je, na drugom mestu nešto. Zapravo je na prvom, ali ono. Ne, ne. Tako da je postojala zavera British Phonographic Industry kako da ne izađe dokazano. Da. 83. Smici došli na prvo mesto Independent chart liste sa Hand and Glove i vrlo brzo posle toga dospeli na ovu veliku Billboard, no, ne Billboard, nego na tu njihovu National Charts. Inače,
pesme je snimljena za 250 funti kao jedna, snimili su tu jednu hand in glove, su snimili kao jednu stvar, platili 250 funti za a day in studio, navežbali, snimili jednu stvar i odmah. Tako što radi. Da, tako što radi. Nisu snimili ni single, ni oni jednu stvar, ocili tako kao kao stvar da puste radio stanice. E, pa kaže ovako, na današnji dan Cliff Richard je izdao svoj 100. single. Stvar se zove The Best of Me. I ovaj bila je top 3 UK hit 89, to bio 100. single u karijeri. Svi 100 singlova jebote. Pa kaže ovako. 1990. Stone Roses održali neuspešni katastrofa koncert ovaj, na Spike Islandu u Cheshireu u England gde su ovaj, velike u prostor koji može da primi 10.000 proto 30.000 karata kaže bilo je to Woodstock for the baggy generation pa su onda recimo na današnji dan ovaj, pazi kada je na 1997. Liam Gallagher se potukao sa nekim mladićima u, na ulici u istočnom Londonu ovaj, i dobio je cuts and bruises. Inače, šta je bilo? Ovaj, članovi benda su cugali u pubu i potukli se sa ostalim posjetiocima puba. Dva brata kretena iz Manchestera su došla da objasne Londoncima kako oni nemaju pojma. Pretpostavljam da je to bilo. Tripić je bio drugi. Tripić i Bismarck su. Da. To su bila dva najveća. Samo što se kaže Tirpić, ali nema veze, mi kažemo Tripić. Jel Tirpić? Pa Tirpić, da. Pa Tripice su... Tripice su... Tripice su Škembić. Škembić, bre. Škembić orba. Da, da. Sako jutro Škembić orba, onda Bismarck, moja borba. Da, da, to je jedna istorija koju samo pročitaš pogrešno i zapamtiš tako. Mm-hmm. Pa ovako, na današnji dan recimo se Paula Yates ovaj djelo od toga što je Paula Yates je bila supruga od Boba Geldofa i njen dojebnik Michael Hutchins svidio ono hrvatsku kao, kako se kaže kao muž uhvatio jebnica uhvaćena u krivo jebu sa dojebnikom skroz je dobro moram da priznam krivo jeb mi se jako sviđa uglavnom kad je umro njen momak Michael Hutchins kad se obesio kvaku i nekses dobila je ovaj, ostavio je 400.000 funti oporukom kad se otvorio testament pa onda na današnji dan je recimo Robbie Williams zauzeo ovaj, kao najprodavaniji prešao je, prevazišao je Elvisa Presleya, Jimi Hendrixa i Davida Bowie na ovaj, prodaji ovih rasprodatih turneja u Engleskoj kao solo artist pa onda recimo ovaj 2007. Dr. Martins je kompanija Dr. Martins je otpustila kompaniju Sači kojom je to bila marketing advertising ovaj firma kod koje su radili. Ovaj zato što pazi ovo, ovaj zato što su objavili seriju kao ovih reklama na kojima su Kurt Cobain i Sid Vicious nose Martine u raju. Molim, i ovima se to nije dopalo i onda su i više Sači ne radi sa Dr. Martins. To je bilo na današnji dan 2007. Da li imaš nešto interesantno? Pazi ovo čoveče. Ove, 2010. 70 i nešto fanova ove, grupe AC/DC je bilo primljeno u bolnicu zbog ove, pirotehnike na koncertu u Australiji. Izvinjam se, u Velsu, Austriji. E, tamo ću da idem na Alkaline Trio. Vels, Austrija. Tamo ima onaj neki Schlachthof, Alte Schlachthof klub. Ove, u kom pretpostavljam nisu svirili ACDC, nego i manji bendovi. Ove, da, taj grad Vels sam čuo. Jedino ga znam po tom klubu za svirke. Boga mi, 150 fanova je bilo pođe 70 primjena u bolnicu jer su ovaj, pokazali neku alergijsku reakciju. A što su nešto udahnuli? Na neki nešto što je tamo bilo, da. Ove, na neku... ne znam, neku česticu, ne znam što je tačno bilo. Pa onda kovako, to bi bilo sve događajno današnji dan. Bilo moćno, ostalo moćno. Ne. I dalje, no, krene No Future. Sve ovde, sve. Krene No Future, gitara, ja pogledam, imam 11 upaj. Godina i ono... Sve. Sve. Moment kada se moj cijel svijet promijenio, kad čuješ ovo, kad čuješ Clash, jebem ti život, kad čuješ još par nekih tih tako, to je ono, bit ću kreten za uvijek. Da, rešeno je,
ovo je to, to je This is Life. Jeste, moj burazir je došao i doneo I ploču. Rekao, ovo je moj demo. Doneo ploču u kuću. Znači, a mi smo do, mi nismo imali, rozu ili žutu? Ne, mi nismo imali ovu ploču, mi smo imali Flogging Records. A Flogging isto, to je prvo što nabavio. Prva ploča koja je Ja sam isto prvo to nabavio. I onda okre mi kaže, ova ploča ima govno na sebi. Daj, daj, ne mogu da verujem. Onda smo počeli slušamo samo zato što ploča ima govno. I piše znači, Virgin Records Ivo, da. Da, i onda... A to je, on, to je govno, valjda baš ja mislim, na, da li na Energy, na kojoj zlatnoj ploči stoji govno? Na Energy ili na God Save the Queen? Vidi se koja je ploča na kojoj stoji. Znaš, pošto je to kao Gold Record koji su dobili. Pa da, ne mogu se setim, znači sam sam da, to je, govno. To je Virginova kompilacija. Da. Ovaj... A ja sam odrećao kolek dalje, pa sam je snimio sebi na kasetu u, kod Paje Moby Dicka. To je koji misli iz nekog razloga se ja zovem Ilija. Dobro. Da, i govorio, Ilija, imam neke nove metalce, meni, dođi. Meni je to i ostalo najbolje izdanje, pisalo sam najkompletnije. Pazi, na, recimo, ja bi sa, ja sa Nevermind the Bollocks nervira me Satellite, nervira me New York, nervira me par pesama, a umesto toga bi uvijek pustio Silly Thing, Come on Everybody, i, znaš, onda... Kako pa mi, te nervira? Pa, a ne znam, pa mi onda omiljenije izdanje mi je Flogging a Dead Horse nego, razumeš, kompletnije mi je nego. Ma de, kompletnije. Šta više voliš Nevermind the Bollocks? A bolje, a bolje, Nevermind the Bollocks je jedini album koji su oni Pa znam, ali kao da možeš da imaš jednu ploču, da možeš da bežiš iz kuće. Ne, preuzelo... Nevermind the Bollocks, ceo, od početka do kraja. Meni Kora Mons prvi. Meni tu ima filera, zato što, a, na, a na ovom mi nema, razumeš. Pa de ima filera. A ne volim New York, ne volim Satellite, ne volim... Još ne znam, imaš par nekih stvari koje... Da, ne voliš njih, ne voliš Stooges utice. Da, da, ne volim te drn devest, volim ove... Da, rock and roll. Baš partizanski punk, jebiga, volim, nema ga. Volim himne, jebiga. Da. Ove, tamo mi umjesto toga Silly Thing, ove Cook Jones stvari su mi... Dobro, to je drugi album, to je trebalo biti drugi album. To je trebalo, a ispo prvi album, da, stvari, to je ispo samo single, to je, ne, to je ispo single, a onda su posla vesti. Znaš, ima njihov među fazu, kratku sa... On ima tu Revolution, ima tu dobrih stvari, jako. Ne, ne, to super, ima ona kratka faza od par mjeseci. To sam ja dobio na kasetu od... Na kaseti od Roberta Mofardina, mog prijatelja, koji mi je našao i da kao, jesi ti čuo drugi album Pistols? Da, kao jebam mamu, ono, drugi 90... Album, ne, ovaj Great Rock and Roll Swindle. 90 neka, ja rekao, jebam mamu, nisam čuo. Kažu, tu oni pravi, bilo ono dobro. I tu se ja stvari čuo Professionals. Da, da, da. Da, da, da. I bilo neka kratka, sa jedan single su izdali par stvari koje su stvari to, ja sam provio, oni Sham Pistols, da oni sviraju o Jimmy Percy iz Shema peva. To isto, da, isto je, potpuno isto, da, i dobro super. Peva. Dobro peva. A ovaj kako se zove i onda ovaj volim isto onaj bend oni kako se zove. Šta treba proveriti? Rich Kids. Nisam nikada stigao da ovaj proveram koliko tih nekih izmišljotina ili možda i a, tačni šta je tačno šta nije. Da, ono što sam ja čuo kao klinac, a kasnije nisam proverio. Sad je sve može se proveriti. Da, sve može da se vidi i proveri. Ja nisam znao za Shem Pistols do neta. Ja 1933. je moja prva rođena na kojoj ću te danas odvesti, a da ćeš ti imati. Ja imam stariju masu. Nije dođen dane, imam dođen dane. Ja se prepucam ovde na grupi sa zlim jezicima koji kenjaju po gitari koji sam poklonio, onda sam mu zapušio usta, a onda je učinio ovo, prozivali su ga da je poklonio gitaru za što je ružno ofarbana, a onda je učinio ovo. I izvini, onda klink, izvini. I onda klik da evo, se pogledaj ovaj glas razuma. Lepa je gitara, ali ne mora svakom da se sviđa. E tako se završava rasprava. Ne, tako se ne završava rasprava. Tako, ne, tako to je tako. Ne, nego nema ukusa, nemaš... Gitara je prelepa. I treba je da ide i crne, treba da ide crna polumaska. No, fali, crna polumaska. Samo, ali polumaska. Pigard. Znači, uzana polumaska crna. Treba je crn pigard. Koju nisam, pa nije stigla, pošto tad nije mogla se naručiti. Ali ću... A tad nije se još ovaj 3D printalo? A nije se 3D printalo, to je bilo pre jedna deseta godina. Prijatelji moji dragi, vrijeme je da vidimo koji pelikani su rođeni. Ima dosta pelikana, samo da vidim nešto mi se ovde uzjebalo. 27. maj je rođendan mnogim poznatim ličnostima, ali ako dozvoliš meni da te izdvojim posebno nekog da bi ne bih izdvajao jer oni su mi kao deca drugih ljudi. Aleksa Šantić 1868. pesnik. Čuveni Aleksa Šantić. Jesmo rekli da je Aleksa Šantić tvorac one opičeta ime dično do spremi nešto prezimno. Da li on ili Branko Radičević, ne znam. Da, ili Aleksa Šantić ili Branko Radičević. Okay. Petar Bajalović, srpski arhitekta, Lucille Watson, kanadska glumica, Lucille, John
Cockford, engleski fizičar, dobitnik Nobelove nagrade za književnost, pa onda 1911. Rođen je Return of the Fly, Vincent Price. Return of the Fly. Vincent Price, američki glumac, čovjek koji je, je jedan od krivaca za moje rano uplašivanje i mladosti gledajući film sa babom muzi voštenih frizura. Sve s babom strašnije. Kao što bi je skupno sve moći. Pička je materina govorila sad kad ga, sad će da ga jebem ti sunce ono. Ja nisam ne razumeo da on pravi da on ljudi on ubija pa da ih moči pa moča, da. Moča ih u ovaj moči kao samo atmosfera bio netalentovani ovaj vajar, pa vajar morao ljude da ubacuje. Da, 1923. Henry Kissimmee Essinger, pa onda 36. Ajde. Ne znam umro. 33. Umro rođen je Gene Bowlegs Miller koji je svirao trubu na svim ovim soul i jazz pločama od Otis Reddinga do Aretha Franklin i Motowna. 1935. rođen je American jazz composer, pianist i radio personality. Ramsey Lewis 36. rođena je Senka Valentin Trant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 r
Sinistru. Cilla Black, pevačica, voditeljka i ostalo, Anyone Who Had a Heart, umrla je 2015. U svojoj kući u Marbelji, kao i svi UK poznate ličnosti, imala je svoju kuću u Marbelji. Na našem račun bili Adam sam iz Searchersa, 1004. Bili Adam sam iz Searchersa, volim Searchersa, imam onaj, tamo Searchersa kupiš, onaj 20 Golden Greats od Searchersa. Pa naravno, za ovaj, Searchersa mi je zbudio. Na ploči i to ti sve što treba od njih. Pa onda, srči daš slobodno. Srčim. Naravno, na današnji dan rođen je recimo Pete Sears iz grupe Jefferson Starship, koji je još gore od Jefferson Airplane. 57 rođen Suzy Su. Kako taj Starship se nije sudario sa Airplane-om? Pravo ime Suzy Su je Susan Janet Bellion i njen band Suzy and the Banshees, koji je, ovaj, kako se zove, imao gomilu top 40 hitova. I to ponovo su se ponovo aktivni posle jedno 20 godina. Ozbiljno. Obožavam se. Ozbiljno. Baš ozbiljno volim. Pa onda recimo, ne znam da li se sećaš grupe. Da li se Siux and the Banshees, kako sam ja to zvao? Pa svi smo tako zvali, da. Siux i Siux, u stvari Suzy Su. Suzy Su. Neil Finn iz grupe Split Ends. To je, Split Ends je recimo grupa koja je užasno popularna u Australiji i na Novom Zelandu, nikad nisu napravljeni jedan ono hit van, ovaj, a tamo su baš jako veliki. Što nam opako sviraju. Da, moguće. Stvarno, ja, samo fanovi australijskog panka, gde su bendovi povremeno obrađivali, ovaj band znaju za njih. A stvarno velik band tamo, ali nikad ni u Englesku nisu bili povremeni. Znam. Na način je rođen Sean Keeney iz Alice in Chains. Jamie Oliver. 3000. Jamie Oliver, čovjek koji masivno zatvara restorane. Ali je otvorio franšize. Sada, kako su mi tužni ljudi, žvalavi na prednički majmuni, crkli da Bog da svi do jednog. Gde je otvorio? U Beogradu navodio, to je kao Jamie's Italian. Ona neka prejadna franšiza, znači koja se prodaje po tako tim nekim ono, Dubaju. Ja, dalje. Michael Bramos, grčki košarkaš, Dragan Zeković, opet neki ovaj, man, mislim, ovo su sve ovaj... E, Dragan Zguzovojević. Da, ne. Su sve neki ovaj lokalni igrači. Da, Izabela Vidović, hrvatska glumica. Vidimo. Pretežno igra u TV serijama. Ona ima bosanski koren. Izabela može... Bosanic roots. Može čitati, pisati i govoriti slobodno na srpskom, bošnjačkom i hrvatskom. Nemoj to piše na njene. Ma razvaljuje, bre. Razume i crnogorski. Ali, dobro. Znači, čekaj da pročitamo članak više o... Zna hercegovački. Pretežno igra, da vidimo ovako. Američka glumica. Više informacija. Daj da vidimo ovako. Američka glumica. Igrala je 2005. u ćerku u filmu Bonus, pa onda TV serija Mlada Rachel, Mini Veller, Little Rocko igra od 2013. Little Rocko? Da, pa onda... But Rocko is not little. Moram naći sliku. Ja on je everything je but little. Sad. Znači, moramo naći sliku. Idem da nađem sliku o kome se radi. E, to je tako. A vi slušate malo muzike. Vreme, vi slušate Baskox, može? Ma, naravno. Ali FOC. E, taj dobar, koji sva ćeš napustiti? Tomorrow Sunset. Imamo ovaj single. Taj malo tiše gurni regal do kraja. Mm-hmm. Alarm. Šta je bilo, brazo? Pa to bolje, Alarm sa Mlađom i Daškom.
Ah, dobri Steve Diggle. Izlazi mi sad neka knjiga autobiografije, to bi volao da pročitam. To mi je baš slatko. On je onako baš, što bi se rekli, stari mod u panku. On je uveo te, on je uveo te lepe košulje na čurkice. Da. U punk. Evo gledam fotografije, juče snimanje, izvinite, pa sam slušao. Slušaj šta mi kaže Tomec, nama, mislim na Brkove bend, nama u klubu Podgorici jedna mačka ušla u torbu s mrčom sa željom da se omaci. Morali smo je deložirati. A po majicama je ostao sadržaj vodenjaka. Kasnije smo te neoprane majice podelili u nagradnoj igri za objašnjenje zašto ih delimo i ljudi su se javljali bez problema. Pa, brate, no, to je baš, ta majica baš da jaja. To je majica da je uramiš, ako si fan da. Da, da staviš iza stakle uramiš. Kažeš, ovo je majica koje vole mačkice. Da. Evo mene, kad sam bio kralj. I, odakle je ovo? Iz vrtića. Pa koji sam jedin kralj? To si ti? Pa da. Stvarno? Pa da. Lično sebe uopšte. Pa kako ne? Pa dobro, ja sam to dete. To prema što su mi Romi uzeli iza mene. Da. I stavili ovo drugo dete. Da, vidim, da je mačko arijevsko dete. Pa belo dete sam ja. Ti si Taruna Mulon, belo ciganče. Evo vidi, vidiš kako Feđa liči na mene, vidi. Pa više Anto liči na tebe. Pa liči, da li ovde, evo, na ovoj šeći. Više Anto liči na tebe. Anto isti ja. Feđa isto malo. Anto isti ja, pa tako smo se podelili. A ovaj, mlađo. Kaže. Šta kažu mlađi? A, čovječe. Bio drugi dan, Ramštajn 60% Rusi, region mnogo. Znam jednu pesmu, jebeni spektakl. Jeste spektakl, bre, ja to verujem. Čim se pali vatra, vi si vidite. Na sajtu dana veselo pucketa vatra, pa to gori naša šatra. Naravno, to je na to. Sajtu dana porodice nema nikakav program, samo piše organizator i menjuje program svaki dan, pa nema planiranog programa, odnosno reketiraju ljude. Pojaviš se tamo, kažeš dobar dan, tebi da održim koncert, odlično ćeš biti u sklopu dana porodice, ali ja ne bih, onda neće biti koncerta. Tako i nećeš preći granicu ako si iz inostranstva. Tako da ili ćeš biti dani porodice ili te neće biti. Što ti grebaviš, što nisi rekao da je počelo Sterijino pozorje? Mislim, ja znam da je pozorište u krizi već duže vreme, ali što nisi rekao? Vidi, mlade, ne volim da, znaš kako? Ne, mislim. Ne volim da mi koje kakvi tamo tu maju. Ja tamo da kažem Sterijino pozorje, a ti ono pod tepih guraš. Prekini, brate, treba da me ono se koje kakav pleb znavali dok gledamo teatar. Jesu, ja volim da, ja sam gatekeeper. Znam. Ja sam gatekeeper. Znam, pali merdevine. Ja sam gatekeeper, apsolutno. Pali merdevine i mostove. Slažem se. Realno nepravedno podcenjene gotičarke. Vama je druženje sa nama mučenje. Bele sise gotičarske. Da li to vam maštarije? Bele sise gotičarke. Da li je Panterov skok isto kao Rudina Fri? Prvo Jagorov. Deni je Jagorov, da Deni je. Ono kad ljubiš ide u USA da povrati cirku ili to preteča policajca. To je jedna dosta slepa grana u našoj kinematografiji. Nisi razvijao dalje taj žanr. Onako to je dosta. Nisu najbolje što nisi mogli da nađe američki glumci, to su sve neki statisti. Da, ne, si teški tuđi Amerika glumci. Neki ljudi, to su samo neki ljudi što stoje, ono. Moji statisti. Ja se zakonim, imao sam brutalne tri statisti. Na današnji dan... Kevare juče na snimanju. Kakve su kraljice. Došle li razvalile. Sve tamo, znači, jako su dobre. Em dobro igraju, sve što ti treba super odigraju. Kevare su boginje. Na današnji dan 2004. Bogoljub osnovao stranku Snaga Srbije. Kaže Daškova teorija o Rumi stoji. Evo me na novoj autobuskoj crkovoz. Novo možeš da se posečeš. Novo. Komšine dve mlade mačke okotile ukupno 8 mačića istog vikenda. Maletska mačka koja je ispadala 5 komada iz neprirodno velikog stomaka sada brine 8 bebica u zajedničkom gnezdu, dok druga skita kao neodgovorni ćale. Eto šta ti je lesbijska veza u kojoj je jedna buč mačka, a druga bič mačka. Strašno je kako to priroda udesila. Ajmo mi, prijatelji, da vidimo, ćemo imati lepo vreme, da li će NS Vespa 3 biti po lepom vremenu. Kad je NS Vespa 3? Petak, subota, nedelja. Tri dana na motoru. Fuck yeah! Hoćete staviti ovaj put siceve? Fuck yeah! A, ili vraćate siceve ili ćete... No, we ride like real men. So, na Petraju duže nego što je treba. Tako ne vlaze. Ovo je bila radio editor. Naravno, Summer Megamix. Summer Megamix. Što se tiče vremenskih prilika, svakako jako interesantna stvar trenutno, jer se vreme menja. Znate, kad imate svaki dan lepo i toplo vreme, nekako se tu i razmazite, ali trenutno u Srbiji je onako... Vidi, Cope i Varnja, Cope i Varnja nisu primetili ovo na stolici. Više bio Cope? Da, bili su Cope. Stvarno? Da. Bio gost, da. Dobro. Vidio sam ga prekjuče u... gde smo bili zajedno? Vidio sam ga u Bigu. U Bigu smo bili zajedno. Mi išli gledamo Garfielda. I odličan je, toplo preporučam. Vodite sebe, a možete i djecu.
21 stepen u Subotici, Sombor 18, Novi Sad 15, Daško, ovi anusi što si uzeo, ove, nemački, američki, nemački, italijanski, to su neke, ove, to su neki pečeni, šta je to, neki voflići u obliku čajnih kolutića. Pečeni sfinkteri. Sfinkteri, da. Ove, to se jede kad krene muzika, a ne sada dok treba da pričaš. Krenulo mi šta ću nešto, kakas. Mora da sasružim. Ne, on kad vidi anus, voli ga pojest, pa to ti je. Vodovi italijanski. Tako je. 18 stepeni u Subotici, Novi Sad 15, Zrenjanin 18, Kikinda 20, Banatski Karlovac 19, Loznica 16, Mitrovica 15, Valjevo 18, Beograd 17. Pretežno vedro je uglavnom u ovom delu ovaj, naše karte, a boga mi širi se i kad dolje. Kragovac, Smederska Palanka kao virus, kao svrab se širi u donjem smeru karte. Velika, veliko gradište 16 i Black Top 17. Da li možeš da preuzmeš? Molim da moj veliki profesionalizam koji se ogleda u neverovatnom lučenju pljuvačke i omekšavanju ovog, ovaj, kako se zove, evo ga, vidite, vidite, vidite ovog, vidite ovog licemere. To se znači jede kad ide muzika, odmah strpa usta. Čim sam ja prešao na Negotin, Zlatibor i Sjenica, u kojima je 16, 9 i 8 stepeni, Požega 12, Kraljevo 16, Kopovnik 10, Kuršumlija 5, Kruševac 16, Uprije niš takođe, Leskovac 15, Zaječar takođe, Dimitrovgrad 15 i Vranje 16. Mm-hmm. Mene svakako zanima prognoza i sve vas. A gledaj sad ovo. A i naročito ove ljude koji, ove, koji sebe nazivaju šimotorašima, a imaju neke ove ideje da će imati lep vikend, ja im želim lep I'm vikend. Not a biker, I am a vespista. A vespista, šta je to? Jel to je protecting your family, ne? We're not protecting our family, mi okay. samo nađemo sa drugim momcima. I... Biće dobro. Odlično. Što mene tiče, 29 stepeni petak, delimično oblačno, idealno, idealno. Za a subota, idealno za vespu. A subota kad se vozimo po crnoj neće da ti se upeče pečenka, da pečenka se usija. Neće, a subota kad se vozimo od 70 km po Fruškoj gori. Nisam uspio da stignem još. Dobro, nema veze. Ali za sad lijepo vrijeme. Hvala Jugoslavu. Nema, čemu. Pravili ste cipele. Ej, te kakve. Ne možeš ih poderati da hoćeš. A ne kao te tvoje Nike. Super su Nike. Super, Nike, a noge mokre i hladne. Alarm sa Mlađom i Daškom. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Slušaj, podelio sam Sparrow i pesmu Better See Bardo. Podelio sam sliku ljutog čmara da vidim ljudi kako anus. Izgleda. Da, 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 da pogledaj. Angry Anus. Pogledaj na Europi. Dolce Bonta. Mhm. Dolce Bonta. Koji je, koji se proizvodio 40 godina. Da. Dobri Angry Anus. Mhm. U sredinu sledeće je 37 stepeni Celzija. Srećno svima koji slave. Dobro, dobro, znači bit će toplo jako. It's gonna be, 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 it's gonna be. It's gonna be okay. Ooh, pa yeah. Sad, it's gonna be alright. Ništa, vraćamo se na svakodnevne teme. To su ovaj, mlađo, stiče nam kazna, pa nisam te pozdravio sa, kako smo rekli, nije bio genocid? Da, trebalo je još, trebalo je još, da, da, da. Trebalo je više. Trebalo je više. Nije bio genocid. Trebalo je više. E, i tebi i tvojima. I tako. To kad želiš, tako znaš, gledaj dan. Da, da, da. Videli smo apsolutni blamage na međunarodnoj sceni. Znači, ajde malo sve ono što smo uspeli. Tome, da, da ja sam ove, inače... Nemojte se pitati zašto nam je ovako, ja, kako ja vam je jednostavno. Da, kada znaju bolji među nama. Mislim da Aleksandar Vučić u četvrtak postigao nešto jako teško. U istoriji ove sramotne, jadne i generalno onako dosta u svetu blamantne države koja je zaista onako u svojoj istoriji imala međunarodnih blamova, Aleksandar Vučić je uspeo da razdvali. Da, znači, da, njegovo ponašanje u Generalnoj skupštini Jedinih nacija je najveća diplomatska blamaža ove zemlje u svim njenim inkarnacijama od kad? Od 1804. Da, on je baš... On da postoji država u modernom smislu, od kad postoji moderna diplomatija, ono je bilo najveće blamiranje, mislim, ne na svetu, bilo je budala koje su ono ne zavira, ali što se tiče naše zemlje, da, možda da. I celog Balkana, postignut je rekord, u blamiranju države tako od strane predstavnika njenih u svetu. Ono je bilo, majko mila, kakvi smo postavili. Saša Baron Cohen može da snimi nastavak. Kako smo borata, nation of borac. Tako je. Tako nacija je. Borata, mi smo stvarno, ono, ne. Aleksandar Vučić, ukoliko se loži na ovo, može da bude apsolutno spokojen, postigao je, napravio je, natrenirao je 5 tako miliona majmunčina. E, vala, da nam je bar hašiš. Daj srk hašiš, hediraj. Ali ja, naučio sam te maču. Ali učio sam te i čoveštvu. Daj mi srk hašiša. Hediraj. Daj srk hašiša. Ali ja. Alarm. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Sa Mlađom i Daškom.
Shoplifters i Second Nature, genijalan album, moram da priznam s teškom zebnjom u srcu da je ovaj bolji album od onog za kojem sam ja svirao, a želio sam da to nije tako. Ne znam baš. Ne znam baš. Ne, bas je bolji na onom prethodnom, ali ne znam zašto. Ne ali, znam baš. A, od, ne, ne, a meni su to nekako, ne znam kako da objasnim. Pa različiti su, različiti su. Evo, meni baš nisu. Meni su 12 ličije njihovo izdanje, kao da su ono part 1 i nisu. Part 2. Kao Use Your Illusion 1 i 2. Nisu, nisu. Ovaj oštrije prethodni, ovaj je malo da, da, ovaj za... Ovaj popi. Popi, da, da. Ovo je popi, one malo više... Meni, malo je punkerski. Meni je možda prethodni bolji. Drago mi, hvala ti puno. Ove, pa to je zbog mog basa. Bas je bila predivna pesma. Što bi rekli buklaci? Second Nature, genijalština, da ovi momci žive u Kaliforniji, živjeli bi od svoje muzike, nažalost ove, žive u Srbiji, ali dalje prave dobru muziku. Bukvalno, Boratov Kazahstan nas gleda sa neslučajnom visinom. Ne, Saša Baron Cohen može da... To kažem ti, ne čak ni pravi Kazahstan. Pravi Kazahstan nas gleda sa neslučajnom visinom, nego Boratov Kazahstan, onaj izmišljeni absurdistan koji ono kao ne bi mogo da postoji. Može. Što bi rekao naš drugar zajednič, to vam bi kao kad ješ na ekskurziju, pa normalni ljudi gledaju kako će da isfrtaju Jaroslavu za sise, a ovi Vučićeva ekipa idu da kupe srpske bedževe, trobojke, skakavac češlje i idu da viču Vrašković Vuk, ale, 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 ale. Razumeš? Idu, da viču, ne, idu na ekskluziju da tamo viču, ali kod nas kući Kosovo. Mnogo bolje. Tako je, Kosovo je Srbija, jebeva mater, pušite kurac, mi smo šampinjoni, ale, ale, to je to, to je to što ono radi. Uveć odem do Kalemegdana da vidim kako izgleda koncert Ramštajna iz daljine. I tamo kod pobednika vidim da se sprema prikazivanje nekog filma, film je o Crvenoj zvezdi. Pa. Nakon pola sata kreće reka navijača, neću pretjerati kažem da ih je bilo brat bratu 20.000, pa. Kreće divljanje, baklje, pesme u kojima se pominju Šiptari, Hrvati i ostali vekovni. Neprijatelji, većina to. Mase su maloletnici, nakon toga su divljali po ulicama do kasno u noć. Panduri, ne. Žandarmerija, prisutni u minimalnim količinama, bili su blago nezainteresovani. E, to je naša budućnost. Tako je, tako je. Ove... Normalni ljudi maštaju o tome kako će da mese sise, a ovaj čovjek leži ispod svoje zastave 128, pokrio se preko i plače, cvili. Nastupila i devojčica Pavlina. Otpevala je pesmu Generale. To ne znam šta je. Ne čekam, tebe, slušaj, stani. Stanite, ljudi, pa to ćeš u četvrtak pustiti. Ne, čekajte da vam objasnim, da moramo se odrediti dotle. Devojčica Pavlina je najnovije čudo na toj, na tom, u tom cirkusu nakaza nacionalističkom, gde se ono kao, znaš, napši su novo, posle Danica Crnogorčević sad imaju klinku, to je neko dete, ne znam, neka ono... Namjerno se ostali da dete peva, da onaj ko kaže da mrzi decu. Mlađa da onaj ko kaže da je sranje, on taj mrzi decu. Devojčica Pavlina je stupila na scenu stidljiva na pandurskoj svečanosti pod nekim ulinovskim ono, ovaj, šinjelom, je nastupila na nekoj, onako, dete izgleda malo, kako one, kao ne male korejke kad pevaju, sveći se na morbidu. Da, ona predsjednice, ti to, E, sad to samo četnička verzija, znači ono, malo dešić. Živio nam generale, Dražo, slobodno. Nije o tom generalu, nego nekom drugom. Nije neki ubica iz ovih ratova 90. Da. Neki, ono, neki punilac sa visokih peći na Kosovu. No. Ove, uglavnom, to, ne, ona je, to je sad najnovije. Mm-hmm. I sad nju vodaju po tim freak showima nacionalističkim, po zvezdama, po crkvama, otvaranju ovih temelja, to je naša Greta, po srpskim saborima. To je kakva zemlja, takva je Greta Thunberg. Kao anti-Greta, razumiješ? Naša Greta Thunberg, anti-Greta. Da. I sad kao to je fora, i onda moraš da se oduševljavaš devojčicom Pavlinom. Ona, e, on, znači, ona, devojčica, ona će biti do kraja života poznata kao devojčica Pavlina. I sad pazi najbolje. Kad je izašla ova, kad su krenuli ovi lokalni izbori, sad ide naravno SNS-ovski, na tim SNS uživo i ostalo. Čije bi joj zamolio ljudi da ne šerujete, nemojte da šerujete linkove sa SNS uživo i ti glupi. Zašto? Kao nemojte im praviti saobraćaj. Znači, nemojte boske tu praviti pare. Znači jebe mi se što ima NS uživo da izjavi ono. Znači sve te njihove, te ispostave, te majmunske, te... Nemojte ono u fazonu, kao napravite screenshot ako ništa drugo, ako je sam kretenluk obično u jednoj rečenici. Ono. Znači nemojte da im pravite sabraće, pogotovo ne ono po našim internetima. Uglavnom, ove, i sad na tim svim kao kreće ovaj kontra, anti-opozicijni spot, gde idu naš viđenje ljudi iz opozicije provlače kroz blato. I onda stiga red je našu drugaricu Maju, i piše Maja Mrnuštik, Čankova desna ruka. Ne voli devojčicu Pavlinu. Materi, ne voli devojčicu Pavlinu. Ali kao da je devojčica Pavlina nešto što da mi ti nisi jutro se rekao, ja uopšte ne znam da to postoji. Ne. Znači, ja sam bio plažen u neznanju. Dobar dan, Daško Linović, JMBG 2099. Voliš Pavlinu devojčicu. Volim devojčicu Pavlinu, svako premarke i ono kao da... Marki, žvake. Mora svako da se odredi, znači... Petar Petrović, pripadnik negenocidnog naroda, voli devojčicu Pavlinu. Ja. Možete proći. Da, to mora to. No. Znaš,
u boljem slučaju možeš nekim da se izvučeš na tipa. A šta je bilo u četvrtak? Možeš da se izvučeš na mrvicu. Četvrtka, pošto mi nismo bili. Možeš u mrvicu, na mrvicu da se izvučeš da ne znaš da devojčicu Pavlina. To je kao, već je to nenormalno. Brate, nismo, tu izmislili su za vikend. Nisu za vikend, devojčica Pavlina postoje već na 3-4 meseca. Na Pandursku, bila na danu Pandurije. A jebi. Pevala je na danu Pandurije I to je ono, od tada ti ona, odmah, pošto je Pandursko, odmah je zvezda. Da, razumeš, Pandursko ti je jednako crvena zvezda. Peva Maraka. Peva Maraka. Peva Maraka. Sad im izvode to dete u pandurskoj uniformi da im peva, razumeš, I onda ono kao, ali ne voli devojčicu Pavlinu. Znaš, ono kao džubre jedno. Da, džubre. Kako je to dobro, jedno. Ne voli Pavlinu. Či bukom ću uzmem sprej da napišem negdje u gradu ne volim devojčicu Pavlinu. Ju, ne, ovo je slučaj. Čirilica. Pronaći ćete na osnovu DNK sa spreja. Da. Prevećemo na viječkoj policiji, na viječkoj jedinici. Na viječka policija, a interventni vod na viječkoj policiji. Znaš grafit na gradskoj kući ne volim devojčicu Pavlinu. Da. Taj bi bio prejako, no. Pustite Pavlinu da bude devojčica. Nemojte terati odmah. Šta ti imaš protiv proslave titule Zvezde Četničke? A to je bila proslava toga što je valjda Zvezda je sad osvojila I kup I prvenstvo. A zašto oni slave? Pobedila je Vošu u Loznici. Zašto? Na stadionu koji je otvoren. Zove stadion. Ili se zabavio ovako. Stadion je otvoren u čast Daška Milinića. Znaš kako se zove? Lagator. Stadion Lagator, tako se zove. Aj, oj, evo te. Treba otvoriti stadion Lagator. Da ću čast. Stadion Baron. Lagator se zove, zašto se zove Lagator? Lagator kao. Pa ne znam, može to neko. Ko je, pa ko je to može biti, evo da? Ove, kaže, deca idu na humanitarna hodočašća 3 km peške I postaju zvezde po emisijama. To je sad najnovije. Da se ne sad svi idu, sad ono od kad je Zin od Mandarinka Rokvića krenuo da, ono, da šeta za lovu, I da prikuplja. Zove se Pavlina Radovanović. Ja, to super. Ovaj, čekajte ljudi, ali devojčica pa... A ja, devojčica Pavlina iz Kosova. To je takozvano zovem iz Vukovara. To je zovem iz Vukovara. A, fali jedan vucu sad tu da odgovori. Zovem iz Vukovara. Da, fali tu Malner, sad. Malner direkt je to bio. I Malner, da pa da odgovori. Ovaj, znači... Mladina kockica epizoda treba se zove kockicina olimpijada nema veze crnim deda nemrezom koja je iz 92. Vidje radilo se istraživačko novinarstvo nije moje mlađe, je trebalo da, mlađe bi trebalo da negde u ovom delu I poslao link jel ima? Ima link gde je poslana? Pa na SMS poslana pa ne poslati SMS pošalje na community da pošalje na community da stvarno da mogu ja da kliknem da vidimo, da, da. A iz ovog se ne može kliknuti znaš. Ne možemo da kliknemo iz ovog znači, programa ne je unclickable pošalje, se kopira, pošalje na community Molim da, te. E, pa da li, znači od sada da svi, znači ako vas neko pita, devojčica Pavlina, volim devojčicu Pavlina, da ne bi imali problema u životu. Svi volite devojčicu Pavlina, niste genocidni. Tako je. Ja sam u četvrtak, inače prije nego što ćemo vidjeti ovaj, prije nego što će predsjednik da, ovaj, da briljira, ja sam ovaj video ekipu koja stavlja, koja tapacira ogradu od vodovoda I kanalizacije kod kvantaša. Znači izlazim iz kola, tamo dva narkonavijača, dva bosketovca, Čiča Portir, neki matori iz koje radi tamo, I jedan ovaj kladioničar kao njihov, kao taj slave driver, kao taj kao Hauptmann, taj ono. Taj ide sa, u bele košulji sa zalizanom kosom I onim brzim cvikirima I, I tiket torbicom. Ne. Da, nešto završava posle po gradu. Sa toplom jer torbicom ispod pazuha I on kao priča. Ja se izašao, bukvalno sam se parkirao ispred njih dok izlazim. Ja izlazim, znači, izlazim pre natpis, mi nismo genocidan, nisu razvojili. Rekao, ja rekao, će pisati, mi nismo genocidan vodovod I kanalizacija, požar, nisu zadnji blok zalepili. Ja kažem, će pisati da nije genocidan vodovod I kanalizacija, kao što je rekao, I počne se smejem ko kreten I smejem im se u facu, ono sve, znaš, I sad ti vidiš ko, ili ima neki problema? Znaš, odmah kreće ono, a, ove, a lik koji, pazi, najluđe od svega, lik, taj njihov Hauptmann, je u fazonu kao, nemojte kao, nemojte nikako, kao nemojte neće, se provode, kao smiruje situaciju, da, nemojte, to je provokator, to je provokator, ono, brate, I vadi telefon da snima mene. Kao da će nešto da uradim. Ja se samo smejem gluposti, razumiješ? Ja se samo smejem gluposti, da kao, čekam. I sad kao odem da kupim pseću hranu na kvantaš I da kao, sad se vraći, jebate, što ako stvarno pismo, mi nismo genacija vodova I kanalizacija, ja ću morati umreti od smeha tamo, jebate, ono ubiće me, razumiješ? Vratim se, ona piše ipak narod. Narod, ipak samo narod u vodovodu I kanalizaciji nije genocid. Naravno. Znači, koja je ekipa, jebate? Nisam ja ni znao kako tu tek spektakl sledi, da ono. Kako ne, kako ne.
Ne, treba, to je oj, fascinantno, ali bi trebalo krenuti od tvrtkače. I pa to je samog, od 23. maja. Da, od 23. maja, kada smo... E, se to desilo sad za vikend, tevi? Mi smo zapravo, kada smo otišli, ostavili smo predsjednika samog u, da se prži. On, tad je sam već bio jedini nacij, nije sam. Tako je. Ima je ovoga, svoju ekipu. Marka Đurić, ima onog neku debilka, ima još jedan, ima neku ženu, ima neku tetkadaru, ono sa sahrane, što vidiš jedno. I dovoljno broj. I Suzi. Tako je. Suzi koja, ali matori, kada... Ti vidio je moj kretan unosi zastavu. Kaže, pa nema, to se ne, to nikada. To se ne radi. Ne radi. Piše ispred vas Srbija. Kao. To se ne radi. Znaš, kao nemojte... Tako kao je. Prvo način, prvo, pazi, Ujedinjene nacije poštuju protokol o zastavi. Razumeš? Zastava ima protokol. Državni simboli imaju protokol korišćenja. Ti sad imaš... Kao, došli kada, svi zastavno, 128, direktno. Pošto je zastava simbol država, on ima, postoji zakon o zastavi. Znači, u raznim tim... Svaka država ima zakon o nacionalnim simbolima. I ti imaš ono ima kako se zastava izlaže. Da. Kako se nikako ne izlaže, za šta se koristi, šta se pa nikako se ne stavlja na glavu, zastava, ne pokrivaju se ljudi. Ne brišu se usta njome. On je bukvalno kao da se najeo masniće vapa pa podriguje u krpu. Znači on je bukvalno on je plakao, kako ne razumeš ti? Šta za šta? Je, znaš on kao plakao, lažeš, plakao, jebeni psihopat, lažeš. Pa ludilo, brate. Znaš on kao ne lažeš, što, ne možeš kažem ne možeš čak ni krokodilsku suzu onu nakon izvršenog zločina što se iscedi ona. Koji na ekskurziji umesto da vaćari cure i da se muva što svi normalni rade, kupuje obeleže nacionalistička čekaj, i lepi stani. Na sebe. E, slušaj, on mu to kaže, je to. I onda mu oni kažu ono u fazonu kao ne unose se zastave u skeusku salu generalsku, one su izložene ne, na način koji je ono primeren protokolu na treba je uzeti kao William Wallace da istetovira sebe na šta facu. On kaže samo probajte da mi otmete. Oni kažu pa nećemo vam je otmete. Samo si jadan. Ti sam sramotiš zastavu svoje zemlje. Da. Otmite mi zastavu. Ne, samo probajte da mi otmete. Pa niko nije ni pokušao. Prišli smo ti da ti kažemo da se to ne radi. Nemoj praviti imbecila od sebe. Nemoj tako sramotiti je. Državu koju predstavljaš. Poslalo te neki prijebi ga. Silom prilika predstavljaš 5 milijuna ljudi. Ja, nažalost i mene i sve nas. Ono. Da. Nemojte. I onda on kao dobro da se ogrne. Sedi tamo da, kao da, jebeni da. Prodavac na rumskom vašaru. Kao da je donao pet kućića i mačića. Donao pet kućića i mačića onog avlijanera da proda da kupi vinjak. Ogrnut za cementar. Ja tačno znam ekipu na ekskurziji koja je to radila i brate trčala i glumila Batmana. Semenkar u Jedinih nacija. Tako je. Tako znači je. Da priđe ono... Nije semenkar iz njega, brate. Da priđe, Burundi, da priđe lik iz Burundija, San Marine, Nemačke tako i ne znam, Japana da pita pošto čašice sunje. Tako je, tako jebeni je. Semenkar. A da mu ovaj ubaci još jedno jer se znaju, jer su nesvrstani. Seća ga se iz nesvrstanih. Onda je ta, onda je pokuša kao on će dati, on će, zastavu će onda dati predsjedniku skupštine koji je rekao odjebi, on razumeš ko nešto. Da. Imam ja i gorih automobila. Imam ja, da. Ali kakav fijasko, onda, za to vreme... Pokušaj umaljivanja zastave na najlom pijaci iz 86. Je bio uspešniji od ovog. Je bio uspešniji od ovog, da. Za to vreme njegovi degenerici, taj se cela vlada sede isto tako ogrnuti u nekoj prostoriji i gledaju na televiziju. Gledaju njega. Ne, to se prenosi u isto vreme i na radiju. Mađu, na radiju. Radio prenos sam mislio da je ono... Ne. Ne znam, da je ono možda druga liga na drugom programu. Poslednja krtica na poslednjoj čuki na našoj granici sa Rumunijom je morala da čuje šta se desilo. Kakav jadnik, kakav smo i Bora. Nation of Bora. Nation of Bora. To si napravio od nas čoveča. Dobro, ne veđeš, 50. godine i kraj. 50. godine i kraj, ovo je jednostavno previše plama. Koliko je tužno, razumeš? Ovo je... Na svu sreću brzo će kraj. Ovo je nešto... Ovo je neki, moment... neki od ljudi koji nas slušaju će to i doživjeti. Ne, ovaj moment je ipak presedan u jadnosti. Ali ja ti kažem, mlađo, meni nije to nije dobro. Znaš, ja znam da to bio, u isto vrijeme to možda bude i ono tako taj nemoćni prdež, ono sve. Nije to nemoćni prdež. Ali zato meni to je signal da ovi možda okreće ludilo, razumiješ? Tako je. Ja vam kažem, on ako se ocepi od sveta, on može 10 godina još da vlada. Pošto želi da vlada doživotno, verovatno se neće ocepljivati od sveta. Ali, ako poludi i dobije taj napad veličine, on je 10 godina, on, njegovi su nakrali... Ne, možda on mora da prebaci sad u novu, razumeš, foru, da sad će da se bude total... Ali, sad, pazi, znaš što je još malo foru? On će sad morati opet, po mom računanju, on bi trebalo sad, pošto već između 4-5 godina je bio anti-Evropa, on mora na svaki 4-5 godina da bude ponovo godinu dana Evropa da bi bilo šta se ukrade. Od Rusije i Kine ne dobiješ ništa. Razumeš, od Rusije i Kine dobiješ samo podršku. E
BRICS-a, ti moraš onda na 4 do 5 godina Rusije, Kine i BRICS-a i ostale bede i jada, moraš na svaki i to guranje u bedu i jad, moraš da budeš ono mora ko godina zmaja, ono mora na svaki ono u tom njegovom horoskopu četničkom mora da bude godina Evrope da bi Evropa opet ono odrešila kesu da bi uopšte bilo šta se ukrade. Jer njegova armija nezajažljivih lopovčina samo raste. Znači njima svaki, ta stranka se dalje nadima. Svaki dan još po nekoliko ljudi izgubi dostojanstvo i želi da krade zajedno sa njima. I njima treba da doneti nešto da se krade. Čovi sede ogranuti zastava. I sad ne znam gledam svoju sliku. Izgleda Krkobović ili jedini nije dobio memo ili je punk iz faka, ali ono, oni, Krkobović jedini se nije ogranuo zastava. Ne znam da li da mu nije bilo za njega. Nije, nije bilo za njega. Kad pogledaš ovu sliku iz onog ugla, kad su odnapred svi, vidiš da Krkobović jedini nema zastavu, sedi tamo kao punkerčina neka stara i prkosi sistemu. Slušali smo Slick Stings iz Zagreba, super grupa, čine je Mislav na basu koji je svirao Boga Babes je... i mislim da je svirao u Erotic Biljanu, Žaki isto je Erotic Biljan i Matko, My Buddy Moose i mnogi drugi bende. Ovo je najsrpski engleski od hrvatskog benda koji sam ikada čuo. Ne, super stvar, super, baš je dobra stvar. Mislim, Žaki je stari Srbin. Kako ne dobiju od Kine ništa, podobili su 600 miliona za Fruškogorski koridor koji košta 20 miliona. Znam, ali to je još slav more, to je samo za odobren, to su veliki koruptivni poslovi. Njime treba i ovo, njime treba i ove neke, Evropska unija daje bolje prilike za drpanje zato što je su, kako da kažem, opštije su stvari. Znači, ovo je zatvorena stvar. Kineski tender, oni naprave, nama ni ne pokažu ugovor, naš za crne sve. Evropska unija radi kao transparentnije, ali u principu, Evropska unija daje stvari za, znaš, tu može da drpi. Kada Evropska unija daje stvari za nešto... Eno me, našao sam se! Jo, stanite, stop everything! Našao sam se! Zaustavite sve! Skrin to švi mlađe. Što kako sam uzbuđen. Čekaj. Vidim se. Vidim se, mama, eno me iza tamo drveta. Vidim se na kockici, čekaj bre. Stani. Ajde, šta se pališ, viriš iz SNS-a. Nemoj da kenjaš bre, nemoj da kenjaš. Ovo je olimpijada. Viriš iz SNS-a sa Šubarom. Sad ću da napravim skrintoš. Skrintoš napravi, molim. Čekaj, našao sam se. 22.03 je, počinje moja ekipa i stojim ja, jako sam srećen. Sad ću da vidim, samo da uspem. E, molim vas. Ovo je sad u real time-u. Da. A vidi mi se znak RTS-a, evo ga. Vidi mi se zaklonio znak... ti znak RTS-a, au piču. De, ne, iznad glavi mi je znak RTS-a, jako dobro izgleda, čekaj. E, sad. Čekaj, evo screen to što radim, stani. Ljudi, da vidite, vi ovo kao da ono demontira bombu. Screen to radi. Da vidite tu koncentraciju. Čekaj, da ga ja sad... Gleda ovaj... preko naočara onako. Kod... A, gledam preko naočara. Sad, znači šta ću sad da uredim? Sad ću u real time-u da ga uveličam, da me vidite. Mm-hmm. Evo ga, ide proces uveličavanja. Evo, već se majice štampaju. Srpski heroj, a ne zločinac. Evo, pogledaj me. Prvi iznad znak RTS-a. O, pola glave ti je na znaku. Pa dobro, nije pola, vidiš to mislim, lice. Kao, to mislim, stoji ti kao on, francuska bereta. Viš kako, ličim na, kako Anton liči na mene? Da. Evo ga, to je. Mlađe vam je ovaj što, ga je, što ima kapu od znaka RTS-a. Ma malo, ovo romski dečak. To je moja jakna. A, si vidio. Mlađo. A je, da. E, sad još da ovlada tehnologijom screentošu. Ne, ja ne mogu da ga screentošujem. Ne da mi da uveličam dovoljno. A jebem li ga. Pronaći ćete ovo dete sa... E, tvor with technology. Dete sa RTS kapom francuskom. Nemojte zlupotrebljavati. Nemojte drkati. Ide direktna... Što pedofilajte neku drugu dete. Da. Evo nemojte ide, na našeg mlađu. Evo, direkt ide na ovaj... Na kamionici, sad ćemo moći da vidi. E, to sad, slušaj. Evo, je provalili su me ljudi, gotovo. To sam ja. Znači da se zna da ovaj stadion lagator to je nešto drugo, a stadion isnator, to jest tačnost što je ove, pa kao istinator. Samo pogrešno izgovoreno. Šta je istinator? Pogrešno izgovoreno istinator. Ove, nego, ove, ljudi, da, pronaš, jako, mi, jako sam uzbuđen. Žuti mlađike. Jako sam uzbuđen. Žuti mlađike. Smo... E, lagator je brdo iz Odloznice, pa se potom bez ovaj stadion. Znam, dobio brdo čovek je. Evo, jebi ga, zato što se radio, nisam sam. Kaže, konta da vođete, si gleda onog malog što reći tu raki, kao srpska zdravica na nekom skupu tradicionalnoj odeći opancima i šajkači. Mm-hmm. Mali ima 9 godina. Mm-hmm. Ove, pa onda ovako...
U hit Vitu sinoć sede Šešelj, Milica Zahodnica, ona luda Jovana i neki bubuljičevi Srbin Crne Gore. To je naša i prošlost, i sadašnjost, i budućnost. Imam 48 godina, ja slobodu neću doživjeti. Kako meni ovaj, ova budala iskače stalno Boris Kalgurski, kao i ona pokojna baba što hoće da mi pokloni 400.000 jutros na profilu, ona radi sklekove, ni babe nisu gore su bile. Večna im pamjet, posebno ovi budaletini sa slike. Mlađe, ja te provalio odmah. Vidite si oče i otegla naočara i više si zbog cipala za specijalnu decu. Nema naočara, ja nijem, nije ljudi tada, ja sam gošćao, ali to je to, to je to. Kaže ljudi, kako, ta plava, kaže, ajme slike, kakav trezor mitska odratura kruga. Jebi ga, šta hoće ti da je to, sam da se deca izgledala. Da, da, sad sveće, pa sam prepoznao ovaj, ovu koji je išlo sa mnom na, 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 u grupu, zato sam se ilucirao. Ne... Šta ti je Velegrad, ja nisam mogao iz Crvene crkve u Banatu ni mandu da dobijem telefonom. Da dobijem dinosaurusa krpenog. Ovi iz Beograda ovog sada svi bili kod Branka na toboga, no dobijem krpenog dinosaurusa. A je, vi ga. Sada ću se rasplakati. Teško ovog. Je krudi, ali veruj mi, ipak... nije to krudi, ima još, ima još banatske nevolje. Onda je to Milan, je. Ima još banatske nevolje. Ko nije krudi, onda je Milan. Ima je, pa Bože. Ko nije tango, onda je keš. Ako možeš, tako da... Ovaj... Izvinjam se, zašto sam, što sam sa ovim... Smanjuš mojim... našu banatsku publiku. Pa ne, ne, što sam sad sa ovim ovaj, privatizovao, ovaj moment, ma, to baš ne, sam uzbuđen. Pa bilo, je, bilo je super. Ja bih ga, ma, velika je stvar, ono, kad ti sećanje da radi tako i da, ono, da budeš sa Brankom, ko, pre nego što Branko ušao u SNS, molim vas samo da se zna, pre nego što je legalizovao Golubarnik. Posle toga rekao, ja bih, dok ću do kraja života snijem svakom decom, ide bolje u SNS. Sa posebnim potrebama. Ide bolje u SNS da više vanerim za 30 godina. Mm-hmm. Majko, mi, kako to je tačno? To je... Tačno 40 godina. 40 godina, bog ti jebo. Pre tačno 40 godina. 84. 84. zima. Da. Pa zato se zove olimpijada, jer je bila Sarajevska olimpijada. Učiš u školu ili ovdje? Ne, ovdje nište pred školu. Zima, zima u kojoj sam... A, to je bilo Vučko vreme. Vučko vreme, da. To je zima, ja sam krenuo 84. u septembru. Bilo je zajebano, bilo se dozve samo dve boje po garderobi. Da, moguće. Ovej, kaže, Ortakov klinac ima 6,5 godina. Video da njegov drugar nosi krst oko vrata, pa rekao roditeljima da i njemu kupe značku s groblja. Hoćeš s gimnastičarem? Hoćeš s gimnastičarem na značku s groblja ili bez? Da, da. Evo, na tri klinice. Si vidio na anketu kad deca kažu, kad pitaju decu, da li ne, možda neko od vas zna ko je napravio prvo naselje, ko je izgradio prvo naselje na teritoriji današnjeg Beograda? I deca kažu Vučić. Matori. Pa da, pa sve it's sam. Over, znači to da, je baš da, ono, da. Kao, hvala, doviđenja. Ne, kažem, izdrži se još 50. Godine, gasi se ovo sranje. Devet je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Come on, build a nice kakva stvar čina, evo, kakva stvar čina, naježiti se. Ima dosta dobar tribute to Slade ženski, zove se Slade-i. Mm-hmm. I dobri su svirio uvek tako na kraju u Rebellionu, kad je kraj na, dobro, za Fire on, oni dobri su. A možda ove godine se poklopi nešto pa odem. Opa. Koliko koštaju karte za ulaz? Ne znam, znaš, ja sam... Da, ti iz groste dobili za džabe. Ovi grbatori, lagatori. Ovi, stadion, brdo lagator stadion, lagator memorialni. Da, da. Prezor mitska odretura kruga. Kaže, u subotu uveče, kaže, moj sin od 9 godina hoće ujutru jednu liturgiju, jer će ići svi drugari iz razreda. Mi je rekli, okej. A pošto je odspavao do 10, samo nije, samo je prespavao. Ja ne znam u kom pravcu će da ovo dode, kaže, njima je crkva kao mesto za druženje. Pa da, pa da, pa da. Uništili su ih. Sve, bre, uništili. Sasećam sa crvenom crkvom. Preurbani za čikaduška, nevidljivi za sega klince. To ti je small town banat. Small town banat je. Daško, pogledaj klinca što reći o rakiji, molim te. Po meni, najslađa djeca što su bila u kockicu kod brana su Aleksandar Alek Vučić i Mladen Guzur Darević. Evo vi recite. Mladen Guzur Darević je tu slučajno bio. Ne može biti najslađi nikako. Niste, niste, zaboravili ste... A, ne znam ko je bio. Svi su bili. Ja nisam ne, bio pa, pa ti nisi bio u kockici zato što si bio u Banatiću odrastao. Jebi ga mi koji smo ipak rođeni u, u urbanijem delu grada, blizu reke, ono koji smo imali mi sedo računare dok ste vi pravili, dok je mama deda pravio galaksiju od govana. Razumete? Mislim, jednostavno... Mađu, meni je kockica dolazio, bre, kuća. Tebi dolazio kockica. Ajde, molite. Ja imam
moji roditelji s televizije. I have proved to picture. A ti... Proved to picture. A ti, prijatelju moj, po ko zna koji put? Meni dođe, Branko elita, Kockica. Samo elita, predsjednik i ja. Održi mi predstavu, bre. Predsjednik i ja smo bili u, u, u jednostavnom... In the little cube. Na mestu gde... Cube. Na mestu... You were in the cube. Epicentru. Jednostavno, epicentru zabave. Yes. Tako da, ovi, moje gostovanje u Kockici, ja nisam smatrao... Cube, cube, cube. A sam bio posmatrač, onda kažem da me jako nervirala sljedeća stvar u toj sceni. Bile su dvoje sanke su bili, jedne su bile drvene i lagane, a drugi su bile metalne i teške. I svako ko bi seo na ove drvene, lagane bi bio nadvučan jer si jer plivaš po snegu, a ove metalne preteške su upale i ne možeš da se makneš. Tako da mene, ako vidite zabrinut pogled u jednom trenutku, mene boli pa nepravda. Bi, da, boli me nepravda. Svako ko tu sedne da se navlači, sledeći će izgubiti. Ti si leki, da. Eto, boli me nepravda. Boli me nepravda. Ovi, hvala puno za izvinjavam se zbog privatizacije ovog momenta, ali, ali velika keep stvar. Keep on running. Znači, čuješ kako izgleda foto robot srpskog turista od Radio Blica? Želim. Kaži, Srbi vole Grčku, first minute apartmane i put preko agencije. Tako je, tako je. Znači, nula odgovornosti, nula, da, nula provoda, nula, provoda nula, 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 nula udobnosti. Tako je, to ne mora da bude nula udobnosti, ali nula udobnosti. Kako, meni mlađe ovo izgleda, ja gledam sada u sliku i mislim, Gospode Bože, kakva Božija kazna, što ovo su ljudi, ljudi, ja bih, ja sam uznakao, ovim ljudima treba platiti da ovo rade, a ne, oni su za ovo platili. Oni su za ovo, jabuti ljudi su za ovo platili. Ogromna je obala Grčka, ako, ako, ako letiš svojim automobilom, obala, možeš da nađeš ovako, sebi. Pa nije svugde. A dobro, ja gledam ovo, ja ne kažem da neko, ja ne kažem da se u Grčku ne može lepo provesti, ali kao pa 90% Srbalja ide tamo na pure suffering. Pa zato što pogledaj je njima, ono, zato što oni idu na plažu da se druže. Ti možeš shvatiti, tamo i kolo se zakuva ponekad, razumeš? Znaš što ovo liči? Idu da isporuče svoju kulturu u Grčku. Znaš što ovo liči, koja beda. Ono. Kako su uspeli, kako su uspeli 2024. da izgledaju ovako kao Sutomore 87. Kako ovo? Gde, gde ovi suncobrani više postoje, ovi krpeni? Ja. Ali ti znaš da tako izgleda? Gde ovo postoje? A znaš da tako izgleda i plaža u... Nažalost, tako izgleda svuda plaža. Svuda plaže tako izgleda. Tako su. Tako s tim suncobranima ljudi sede. Odeš u, u ovaj, kako se zove, u Rovinj, ako ne odeš na fancy plažu preko, da, da budeš na zelenoj travi na, na ostrvu i platiš još 25 evra trajekt, ti ćeš sedeti jebi ga sa česima koji isto imaju da, one plave frižidere. Nose vode od kuće. Pa nose, brate, jer je preskupo. Nose vode od kuće. E, znaš koliko? Ali zaista je preskupo. Grčko najviše, biti. Pazi ovo. Preskupo je, brate. Najviše iz Srbije putuju građani, zaposleni i penzioneri. Da. Penzioneri putuju pred sezoni i van sezone, što bi rekla Dobro Pušina na svom prvom singlu, penzioneri na more idu zimi. Zimi, da. Kaže, da, zaposleni putuju tokom turističke sezone. To je počelo da se menja. Mm-hmm. Dodaje da je primećeno da ljudi koji nemaju dovoljno prihoda da vode školsku decu toku sezona sve češće odlučuju se da deca ili ne idu u školu prvu nedelju septembra pa ili da ih izvuku iz škole krajem školske godine iskoriste povoljnije cene da bi još da bi uštedili. Pa da. Drugo pitanje. Bolje je da ne idu prve nedelje. Gde najviše letuju u Srbiji? Tantararan, šta misliš? Gde letuju? Pa najbliže tu na ovde. Ne, najbliže, najbliže Crna Gora. Ne, ne, nije najbliže Crna Gora, prijatelju moj, dok treba da stigneš. Crna Gora je bliže od Grčke, majke. Bliže kilometražom, al ne put, putovanjem kolima. Kako ne? Pa treba ti duže da stigneš do mora. Ne, no, ja treba ti ima autoput već 5 godina. Jebate. Koji autoput ima? Imaš autoput kroz celu Crnu Goru, više nema onog ginjenja kroz kanjone. Ali je ostala navika i Grčko se dalje ide mnogo masovnije. Prijatelju moj, nemaš autoput imaš autoput kroz Crnu Goru. Od, kroz Crnu Goru, ali ne do Crne Gore. Aj ti dođi do, do pljevaljskih tamburaša. Ali imaš, razumeš, do, dobrim delom imaš. Imaš malo. Dobar deo, ovaj, ajde ovaj deo ajde sad. Ajde presim, mnogo se prestiže. Tako je, mnogo se prestiže zato što imamo ovaj od, do Čačka. Ali pa odatak da ideš dalje. Da je dalje 70% ide u Grčku, tako da ono možda imaš... A idu u Grčku jer ima ono više obale. Samo 7% Srbe leti u Crnoj Gori. Pa da. Isti broj Srbe leti u Crnoj Gori i u Turskoj. Mm-hmm. 5% ide u Italiju. Ko ide u Italiju na more? Ne znam, nikad išu Italiju na more. Pa idu. Još nikad sam čuo da ide u Italiju na more. Mm-hmm. Ima dobro. Zato što je naša, da se rećeš, naša... Razuđena. A njihova nije. Pa da, ali ne reći... Mi smo o tome učili. Ali... Mi smo o tome učili, znam, idemo preko puta. Ali ne, idu ljudi na, na ovaj deo. Idu na Iskiju, idu ove, na Amalfi obalu. A, idu na, ne, ne, idu preko na drugu stranu, jebote. U Trs. Ali ove, sećaš kao s kojim ponosom sam mm-hmm. naša obala razuđena, njihova radna. Kao da smo bog zna šta ono, postigli time. Pa dobre. Nismo postigli, ali je definitivno ta, lepša je obala. Ta obala je jeziva deo italijanske. Mm, ne, ja mislim kako to visoko, kako možeš pasti sve. Ne, ne možeš pasti, nego sve izgleda kao bambola film. Sve neka ono trava i ono... Većina ljudi ide preko agencije. Mm-hmm. Kaže, svaki godin letu između 900.000 i 1,1 milion Srba.
to zadnjih godina je bilo oko, to je tačno, to, tačno ta cifra, znači jedna četvrtina letuje, tri četvrtine nema pasa. Ej, ti lepo, ti to znači, tri četvrtine nema pasa. Znaš kako, to, to se ne menja. Znam, i to tako će biti. Mislim, i dok tri četvrtine nema pasa, on će biti na vlasti. Većina ide u apartmane, dalje ovako. Ne, većina ide u apartmane, moram kažem jednu stvar što se tiče grčkih, grletovanja u Grčkoj. Znači, ono mokro kenjanje ti je u Grčkoj zagarantovano, osim ako ne platiš 500 evra noći. Znači, mokro kenjanje, a to je da je tuš u ravni sa WC-om, znači, ono i da kad stojiš da se tuširaš, da će biti mokre noge ako sedneš na WC šolju, to je jednostavno, oni, znaš, oni u svojom najvećem, zato što je more toplo, idu da se kupaju. Kad dođeš u more, bolite dupe što ćeš tamo, znaš, ono, najlepše je u moru. U Grčko moru ulaziš bez, bez penzionisanja i, i, i mokrenja sisa i leve ruke. Nego uđeš, brate, lagano. Pa lepo je. Autobusom, avionom ili kolima. Ubedljivo je najviše ljudi ide autobusom, da. Zatim kolima. Znači, u autobusu je druženje. Majko mila. U autobusu je druženje. Jedan ostaje da bi ono. Meni najbolje kad dođeš. Meni najbolje kad dođeš. Mi recimo svake treće godine. Slušaj, u Grčku ili svake druge. Molim te. I onda čuješ ovako, vidiš dva brojaničara, dva brojaničara koje sede ove i razgovaraju. Znači, al već su se ono, znači danas mi, sutra vi ostaćemo u kontaktu. Naš odlaze, oni su taj već su pregoreli, taj dan se spremaju da idu. Oni su došli prethodno i vidiš taj to druženje, nasilno druženje. Da. Ja bih ga naš ono osjećaš se odvratno jer si ono, jer pokazuješ, jer imaš prvi osjećaj ti prezir prema njima, ja bi ga nemoj što, naravno ti to ne pokazuješ, ali unutar tebe, i on meni sad... Smenjuje se tuga i prezir. Tako, žaljenje, je, naš, žaljenje. A ne, te ti budeš žalj, što bi to imao? Ja bih zašto su jadni, ono, zašto to su ljudi nekulturni, ne, nisu ništa od života dobili. A jebi ga, da. Nisu dobili ništa od života. A šta me zvoni, šta da ja sad radim sa tim? Pa da, onda ti ostaje samo prezir, bolje da imaš malo žaljenje. Pa ljudski, ne, ostaje samo veliki, ne, uvek je žaljenje, ali je ono, ali onda se, znaš kako ide to, ko mene to začarani krug. Zašto pazi? Ja njih prvo žalim. Ali onda dođe deka koji ima apartman pored tebe i koji zaboravi ključ i kaže, žena je otišla s ključem, ja ću se upišati, molim vas, pustite me. I onda ti otvoriš znači, i pusti. Deka uđe i, pust, i piša 26 minuta, jer to toliko traje. Eko, deko, pišička vam je brown. Pišička vam je brown, boje i smrdi na govno. Šta je to bilo, deko? Deka kaže, ja se izvinjam, ja i moja žena, ove, ćemo doći kod vas jednom da se izdružimo, jer smo dobri ljudi. I onda mi je deda pričao pola sata o tome kako su išli oni žena kroz džunglu. Jer su i sebi to uplatili, preslatki su bili. Tako da je bilo i normalnih ljudi. Ja ću ti kažem, nije samo... Ja kapiram kao da sam se izvuku od nečeg jezivog, što me to ne zanima. Nisi ništa, nije. Kako sam dobro prošao u životu. Ne, Grčka nedelju dana, dobro ždranje, klopa je prelepa. Znači, služi, klopa i more je prelepo. Dva razloga zašto. Nigde lubenice nisu i dinje slatke kao tamo, nigde. Ne postoje. Sunce, lepota, kad si sam, kad je sve tužno, ti se seti grčke Kefalonije. Lubenice. Kefalonije. More je najlepše za kupanje. Gde su i noć u mokre stene. I još jedna važna stvar. Ne mogu, vidio sam u sliku i ostaću kući. Pa znam, ali to je, nije tako cela obala, jebote. Jesi bio nekad u Vuru? Nisam bio nigde. Jesi bio nekad u... Jesi bio samo u Atini. U Kacikakisu, nek se kakisu. Kacikakisu, nek se kakisu. Jesi bio nekad u Kacikakisu? U Grčki sam bio samo u Atini. I na ovoj Santini. Jesi bio nekad u Miksijakisu? Jesi bio u Miksijakisu, barem jedno. Za koji sam mislio da u Italiji dva dana pred polaz. Jesi bio u Miksijakisu, barem jedno. To je najveća sramota na svetu. Jesi bio u Miksijakisu? Kažem ti, bio sam samo u Atini i na Santoriniju. Za koji sam, by the way, nisam barem, u Italiji. Jesi barem u Adegamisu išao? E, tamo sam išao. Koliko puta? 100 puta. Pa ne. Ne znam koliko puta treba ti kažem, sam bio samo u Atini. I na ono, nisam bio ni u Pticotakisu, ni u onom, kako se zove... Jesi bio u Oznojakisu? Jesam, da, tako mi izgleda kao cijelo ovo. E, slušaj, ali molim da se više o Srbima ne priča kao ljudima koji goje prase pred Božić. Srbi u ogromnoj većini slučajeva su first minute putnici. Oni uplate, kaže, svoje letovanje još preko zime. Pa naravno. I to u ogromnoj većini. Što Srbi planiraju... Mi smo teški first minute ljudi. Mm-hmm. Da, da. A onda, ovaj, samo 20% ide na last minute aranžmane, a ostali idu na no minute aranžmane i, kaže, plaćaju, plaćaju na odloženo. Aj, jebi ga, jesmo tako u mogućnosti. Tako smo u mogućnosti. Moj prvi solo stand-up nastup će se zvati Brdo kod Loznice. Brdo kod Loznice, naš lagator Milinović.
Hoćemo u jet set. Kažu u redu, Daško svi misli da sam Torino u Italiji. Kaže, Daško mrzi bogate, a ismeva radničkog glasa što nema da iskešira poriču letovanja luksusnoj destinaciji. Tako je. Mi ih možda više ne razumijem, nije mi jasno što to ljudi rade. Meni je to kao patnja i kao neodmor. To nije sve. Patnja ići na more, tačka. To što ti ne voliš da popiješ hladan miomitos i da ga dobiješ, znači, zaleđena krigla iz zamrzivača ispred tebe, on ti natoči, da ti posle onaj neki sport za zub da grickaš. Znači, fantastično je, uzmiš u maslinovom ladu ili recimo u vurvuru, u nekom hladu od nekog četinara, sediš i čitaš knjigu dok ti pesak čerlije noge. Šarlije. To je lepo, razumiješ, to je dobar osjećaj. Onda odiš, ne preskačite se. Tunis, jeftiniji od Grčke. A je, tu jeftiniji, ali je, je tužno je. To je još gore, tamo odiš podelost. Tamo odiš tamo gde ti odiš da budeš bogat, to nije to, dobro. Da, to nije normalno. To ne može biti dobro. To ne može biti normalno, tamo gde si ja najbogatiji. I to ja se ne osjećam prijatno pored ljudi koji nešto bi rekao, Halid Bešlić. Meni to sve, sve mi je to. Nema smisla da ja vozim auto od 100.000 evra dok moj komšija nema leba da jede. Kažem ti, taj, to, je meni, to je moj problem sa tim stvarima. Znači, idem faktički ne može. U gore nego što mi je ostatak godine. Ne kapiram što bi to radio. Treba ići gde je bolje. Svakom svoje i neka uživaju ljudi. Ja kažem, ako su ljudi srećni... Samo ću ti reći. Ja nikad ne dovodim. Nemaš pojma, nikad ja ne dovodim. Grčkoj, i samo ću ti reći. Nikad ja. Na, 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 ja ne dovodim u pitanje ljudi kad zadovoljstvo. Što ga god ljudi ima proističe zadovoljstvo, meni je drago. Samo što meni to ne deluje kao zadovoljstvo. Na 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 ja ću kao Borivoj Šudilović znači da popijem kafu jer mi je pao pritisak ali takozvanu grčku kafu ili ti domaću kafu ne znam da li znaš tamo ja što ne postoji ja sam u Sarti, da. Ja sam u Sarti, spavao na zidanom krevetu, od tad nemam problema s kičmom i nema više funkciju bubrega. Da, jebno. Ne, njihov, znači, taj smeštaj u Grčkoj, to je uvek, znači, ali uvek je stativa. Prosto je to nevjerovatno, zašto ne mogu da po... Mislim, može, ali treba da košta 500 evra noć da bi rekao kao jebote, ovo ima smisla. Kažem, stiče smeštaj. Kažem ti, kad vidim to, kad vidim to letovanje, imam utisak da sam se izvukao od nečeg groznog. Meni su najtužnije slike na zidu, one koje oni stave kao neki prizor ne, ili je neka mnogotvorina narodna ili nešto slično. Znaš, kao ti, taj pokušaj da se oplemeni prostor ono pogrešnim momentom, ali to obično ide uz taj krevet i sve to. Znam, to je čito, to je mora da ide slika. To je čitava estetika, ali je... Znaš, u malo modernim, ako imaš jednu sliku iz tri dela, kao tri slike, to je kao malo više razmak između. Tu je, ali i dalje nema, i dalje je mokro kenjanje, znaš, to, taj deo je ono fantastičan. Nema šanse da uđeš negdje da ima kada. Ne, brate, to je previše uloženo. Daško Vučić mrzi da se okreće kao jaje na suncu. Šta sam još treba nešto da pročitam, ali sam zaboravio, da je bre, 948, ajmo djecet. Da, pa evo, ja sam te zamolio, ušli smo u djecet već. Samo hrabro, samo nežno. Šta imamo iz djeceta, pa jebe mi. Publika dozivala Rammstein pesmom, izađi male, izađi male. Rammstein, Rammstein, ne. Jel ovo je, mislim, ovo je garant, ja sad želim da verujem kao Till Lindemann, ali ja bih tako volao da... Tille, Lindemann. Ja bih tako volao da je, recimo, ovaj, kako se zove, reporter Blica bio baš u grupi najvećih seljačina u celoj masi, a ne da je ovaj, da je stvarno sva masa vikala izađi mala. Jer sam ja jedničak mislio kako će to biti još i najveći opozicijni skup u Srbiji, kao tipa Rammstein slušaju ljudi koji ne glasaju za SNS. Naravno da pojma nemamo. I Vojin Četković je bio na koncertu. Kako ne, zato što je to spektakluk. Da. Ne znam da li znaš. Koji je još bio demas? Ana Franić se vratila sa sinovima iz Splita posle dva braka, spremna sam za treći. Dobro. Otac je umro, ja saznala da sam trudna. Jepika. Najgore kad se to desi. Hollywoodski muškarci na stubu srama, evo, pojedini pevači prijavljeni zbog nasilja u porodici. Nikola Rokvić se vratio s porodicom kući. Posle krsnog hoda. 30 minuta trčanja bolje nego 10.000 koraka dnevno, kažu. Pišalina Pišek se uselila u novi stan. Gde? Ovaj, sad da proveri kaže, plin, da proveri plin. Dobar, dobar, kaže, kad vam život servira limun, ne napravite limonadu, napisala je ona i pokazala. Marija Šeripović je emotivna u svom djetinstvu, baka me odgajala u 40 kvadrata stana. Dobre, Neša Galija živi u 17, tako da ću ti. Ruzmarin, najbolji začin protiv kolesterola. Da, šta mi je odakle mu grba? Ruzmarin, najbolji začin protiv kolesterola. Ruzmarin, začin, samo ga prihvatam u kupkama, ne prihvatam ga u jelu. Apsolutno se slažem.
I ovim bih završio današnju misiju. I čija je ono žljezda? Lepša nego štitasta. Najvažniji mineral za rad štitne žljezde, jod. Znači, jod i beda, naša budućnost života u Srbiji. Kaže, mnogo smo se mi osvilenili. Ljudi socijalizmi išli fićom bez klime na kampu. Da, ali su ljudi socijalizmi išli u ljudska odmarališta. Dobro. Znači, kad pričamo, kad pričamo o letovanju radničke klase... Nemoj pretjerivati. Šta nemoj pretjerivati? Ma, i bre, sanitarni čvorovi su bili Gordijevi čvorovi, bre, čovječe, nije to bilo tako sad. Izvini, hoćeš. Ali, moram reći, hoćeš da kažeš? Bilo je bolje išliš u svoju zemlju, mogu si da platiš. Suštine, nisi uzimao kredit da bi letovao. O tome pričamo. Tako je, to je tačno. Hoćeš da kažeš da letovanje 86. u nekom radničkom, radničkom odmaralištu meni deluje kao bolje od ovog što ljudi danas preduzimaju ovog mazohizma da idu ne, ali ne, uz, ne, ne uzimaju kredit od banke da bi to radili. To, sve, to je smisao. To sve finansijski propadnu, znači zbog toga. Tako je, to je ali, cijel, sav smisao. Ja sam bio po radničkim odmaralištima kao klinac i to mi deluje bolje. Moj im bio, to je bilo malo bolje. To mi deluje bolje od ovog što vidim u on, licove fotografiji u Parali. Jebik izvini. Ma Parali je jeziva. Pa tamo ide najviše ljudi. Pa znamo, to je jeziva. Tamo ide apsolutno najviše ljudi. To što smo sve pričali, to je poljarica. Odnosi se na Parajliju. Da. Razumeš, zato ti kažem. Ono... Jebi ga, znaš ali kako? Dobro, radnička klasa je najviše od svih želela Svetog Savu, umjesto Savu Kovačevića. Tako je, jebi. Tako je, to su i dobili. Na kraju krajeva letovanje je, crkva kaže da je letovanje luksuz. I jebi ga, to je to. Pa ne vjerujem da crkva to kaže, mislim da njima odgovara. Da, no, malo možda će, onda će reći te, kako što nisu rekli. Mislim da je ovo Bogu ugodno. Mislim ne, da sam dobro je, ali treba se malo bez žene posjeti i Hilandar. Da. I onda je sve najbolje. Aj zdravo. Ćao. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.